Hvala lepo, dobar dan. Dobar dan, dobrodošli na K1 televiziju. Verujem da ste već neko vreme tu, da lepo, udobno sedite, jednom rukom ovako na daljinski nekako kuvate ručak, čekate da se nešto desi i evo dešava se ova emisija upravo u 13 časova tačno. Nadam se da ste dobro, da vas zatičem u dobrom raspoloženju i ja ću danas da kažem da mi slavimo kao televizija 4. rođendan. Imam veliki aplauz, šta ste se stisli. Nije mala stvar doživjeti kao televizija 4 godine, vi nemate pojma koliko je to teško, zapravo. I red bi bio da taj rođendan zapravo proslavimo sa gospođom koja je najviše zaslužena za to što sam ja voditelj ove emisije. Ne znam da li budem zahvalna ili ne, ali evo ja sam tu već pa od kako je počela televizija 4 godine. Gospođa JJ iliti Jovana Joksimović, je veliki aplauz za nju. Kako si lepa! Ne znam da li da ti budem zahvalna. Hoćeš sa ove strane, ovo ti je... Aha, dobro. Kako si lepa, Bože. Hvala i ti, Goc. Kako sam te dobro procenila. Da, da. Inače, zaista razlog što sam ja ulozi voditelja na televiziji K1 si ti, jer si gledala neke moje intervjue, moram da ti se zahvalim, zato što sam puno naučila ove 4 godine, verovali li ne. Mada sam mislila da sve znam. Da, pa dobro, ali ti si toliko genijalna za ove 4 godine, ja obožavam da te gledam. Ja sam baš tvoj fan. Da. Jao, ne, sad... Ne vidi se našminkana sam da sam pocrvenala. Ja sam tvoj fan dugi niz godina. Dugo si na televiziji, 4. godina televizije K1. Je li bilo teško? Pa jeste, baš je bilo. Mislim, teško je. Je li ovo sada najteži period ili je početak bio teži? Početak je bio najteži. Jeste, jel? Jao, jeste. Početak je baš bio težak zato što ipak ne znaš na početku uopšte čemu da se nadaš. Neće da te odvede ta profesija. Da ćeš biti dovoljno dobar, a... Ovo je sad već nešto drugo, ovde samo može sueta da ti bude malo, znaš, kao, jao, pa da li je okej da ideš s javnog servisa na televiziji s nacionalnom frekvencijom i onda dođeš na pokrivenost koja je manja od 50%, pa kao šta može da ti se desi. Tako da kad to prevaziđeš, kad to nekako shvatiš da je u stvari u tome draž, da je to novi izazov, onda kreneš. Jel voliš izazove, voliš? Pa ja mislim da te izazovi čine bolji. Ja isto mislim. Zašto? Da nam je sve lagodno, ništa to ne bi valjalo. A ko je zadužen za zabavni? Ti si očito zadužena za informativni program, a je li Željko isključivo zadužen za zabavu? Ili ti više voliš zabavu? Da ti kažem nešto, ja sam na K1 onako posmatrač, znaš, stvarno, sa strane. Ja tako malo ubacim šta mi se sviđa nešto. A Željko i Manja, oni rade šta hoće. Hvala ti puno što si danas moj gost, izvoli se, hvala još jednom što si došla. Vidi, teško se pripremiti za intervju sa tobom, zato što mislim da su očekivanja svih da ovaj intervju zvuči drugačije ogromna, nadam se i tvoja i nadam se da ću ih ja zadovoljiti, zato što ja danas pristupam tebi pre svega kao tvoj, kako bih rekla, ne kolega, nismo kolege ni po čemu, ali pre svega neko ko ti se... Kao prijatelj. Da, kao prijatelj, a mnogo je teško razgovarati s prijateljima na televiziji. Je li tebi teško da razgovaraš s prijateljima na televiziji? Pa nije. Jeste mi bilo u početku, ali na kraju, u stvari, znaš šta je najveći problem prijatelja, što si s njima na ti? Teško da pričam, meni je recimo kada dovedem nekoga ko mi je blizak, teško, jer moram stalno voditi računa o tome da ne pređem granicu u smislu da njihovu neku intimu ne otkrijem previše. Jel ti imaš taj problem kada intervjuješ ljude s kojima si ono prijatelj godinama? Pa nemam, da. Ne. Pa zato što je drugačiji tip emisije. A da, dobro, tačno. Ti ideš in medija sresa, ja volim malo sve okolo. Grebni ovde. Voliš malo da grebni. Da, volim da grebuckam. 2001. rekla si mi da si prvi put počela da radiš na televiziji. Evo, 23 godina na televiziji. Je li dalje više voliš informativu? Je li te zabavlja informativa? Ili je počela da te nervira, makar malo? Mene svi pitaju, kao, kad ćeš da izađeš iz informative? Zašto bi izašla kad to sjajno radiš? Ja volim informativu. Zašto? Zato što sam ja neko ko... Mene interesuje i privatno sve što se dešava na političkoj sceni Srbije. Meni je politika i zabava. Meni je politika zabavna. Stvarno? Da, stvarno. Ja kad sam upoznala Željka, recimo, on mi kaže,
ti stvarno misliš da mi treba pričamo o politici? Ja kažem, pa moramo da se zabavljamo. Tu ima svega. U politici ima i malo tračeva, ima malo... Mislim, kad malo moraš u pravu si ti. Da, i nekako kada politici ne pristupaš, tako nismo mi državnici, ne bavimo se, nismo mi političari, pa da sad nešto tako moramo da budemo ozbiljni na tu temu. Nego malo joj daš dozu tog žutog nečega i ona može da bude zabavna. Tako da je meni politika zabavna i ja politiku najviše volim. Voliš politiku? Volim. Jao, i šta sada pitam drugo kad je žena izbila mi odmah loptu, razumeš? Voli politiku.com, zatvori temu. Ok, ajmo dalje. Ali evo recimo da ti kažem, možda nikad nisam ispričala, a ja sve tatrljam kad dođem. Ja ne radim intervjue, zato što ja ne znam sada da se... Da se zustaviš. Pa da. Odlično, izvolite, gospođo. Kažem, šta na um to na drugu. E, sećam se kad sam odlazila sa prve, onda sam dobila poziv sa javnog servisa. Dobro, RTS. Jeste. Dobro. Da dođem i da radim emisiju zabavnog tipa. Verovatno ono Luda noć ili nešto tako što su radili. Ne, ovo je bilo nešto... Novo, kao emisija dnevnog tipa. I ja sam stvarno pitala da li je moguće da mene neko vidi u zabavnoj emisiji posle svega što sam... Znači, to je bilo pre 3,5 godine, nije to bilo pre... Je li ti to bilo kao neko poluvredljivo, kao ja sam... Ne, nije mi bilo uvredljivo, ne naprotiv, nego mi je baš bilo fenomenalno da neko misli da sam ja dobra i za taj tip emisije. Da si zabavna. Zabavno. A znaš što mene najčešće pitaju kada tako, kad su sa, mislim, od kako ljudi znaju da radim na televiziji K1 i onda mi se, jel viđaš Jovanu i Željka? Ja kažem, viđam, naravno, logično. Aha, dobro, ajde, Željka znamo, mislim, on je pevač, znaš, paš, joj, što ima divne pesme, što lepe. A kakva je ona Jovana? Kakva je ona zmija? Kakva je ona Jovana? Ja im svima kažem, pošto ne želim da im rušim Sneška, opasna je žena. Opasna. Jako opasna. Da li si ti opasna žena i šta je po standardima tvojim i šta je po standardima Srbije opasna žena? Da li uopšte to postoji? Ne znam, da, sad kad mi kažeš opasna žena. Pa možda zbog toga što si tako... Čekajte, stanite, molim vas. Mislim da nisam ni malo opasna, mislim da, da samo štitim sebe u onoj meri u kojoj sam u mogućnosti da se štitim. Naravno. Mislim da kada bi ljudi mislili da sam tako, kao što je super, onda svako nešto može nešto i tako da ti kaže, a meni to ne prija. Ne voliš? Pa ne volim. Ja ne volim da čujem nečije mišljenje ako ga ne traži. Jasno. A danas... Bravo. Da, pa stvarno. A danas svako misli da može da ti kaže što želi. Mislim, meni zato i društvene mreže smetaju. Šta me briga šta misliš da li imam veliki nos i velika usta i da li sam ružna ili sam lepa? Mene to uopšte ne interesuje. Ja nekako volim da stavim fotografiju na društvene mreže, da kažem evo to sam ja u emisiji. Fotografije nikad nisu isfotošopirane, to je primetno. Recimo, ja to vidim zato što ovim mojim ćoravim desima, koliko je već malo oslabilo, vidim zato što ja isto ne umem, ne volim to da stiskam te filtre. Ja sam probala, da, ali nešto mi ne ide. Ni meni, ja izgledam sebi ko ludak neki, razumeš. Ali, i inače mislim da mi nemamo čega da se stidimo. Ti se fotošopiraš da bi delovao mlađe, je li tako? Pa i da ti malo podignuti se ovako ovde, pa ti se podigne sve ovde, pa sve ovde, i malo dobiješ manji nos i malo dobiješ picastiju bradu, onda to više nisam ja, onda sam... Pa možda bi to bila lepše ja, znaš, možda bi mi to više prijelo, kao kad dođem na Instagram da kažem, o, što dobro izgleda, znaš, kao da nemamo gledalo. Ali generalno, stvarno mislim da je genijalno nositi ove godine kako treba. Ove godine, jao. Ne, pa koje god. Jest. Slušala sam te... I danas sam te citirala, recimo, i mislim da si 100% u pravu. Dakle, mi žene smo proklete. Kad imamo 20, kažeš sebi, jao, pogledaj ovo na ruci mi ovde, malo sam se ugojila, stomačić. Nikad nisam bila zadovoljna sobom. To si rekla, ja mislim, prošle nedelje ili pretprošle. Ja nikad nisam stala ispred ugledala i rekla sebi, au, kako izgledaš. To je proklesto svake žene. I razmišljam, kad si to rekla, razmišljam, pa koliko puta mi se desilo da vidim svoju fotografiju iz mladosti i kažem sebi, bože, koliko dobro sam izgledala ovde, a da toga nisam bila ni svesna. Tako da sam sigurna da ću za sebe danas, za 10 godina reći, pogledaj kako sam izgledala kad sam imala 42. Jel 42? Koliko imam godine? 82. godište si. Prvo sam ja. Prvo? Što lažete vi na Wikipediji, sram vas bilo, ološi. Da, pa na Wikipediji piše da sam visoka 1,65 m.
Ne, 1,6. Ja sam 1,6. Čisto da se zna. Gospođa Joksimović je od mene 10 cm viša. Da, ja sam 1,73. Znači, 13 cm se više. 13 više, da. A da sam išla na ono produžavanje tih nogu, ko zna gde bi mi kraj bio, ali eto. Eto, tako da sam rešila da sad budem nekako zadovoljna. Zadovoljna sobom. Obzirom na to da svaki jutarnji program koji si radila, a koliko sam pročitala, nisi baš bila srećna što si dobila baš taj format isprva, ali gde god si otišla, donela si najgledaniji jutarnji program dotičnoj televiziji. Čak i na kablovskoj, što ti kažeš, mi ne možemo da se trkamo sa nacionalnim frekvencijama, ali si donela jedan izuzetno gledan program. Mislim da je od kablovskih naš uranak najgledaniji, to je sigurno. Pa se takmičimo i sa nacionalnim frekvencijama. Koji je, mislim, koja je magija? To tvoje, molim te, nam objasni. Jel si ti u pitanju? Šta je tačno u pitanju da gde god si došla, donela si najveću gledanost jutarnjeg programa? A pri tom ne praviš ludaka od sebe, ne praviš cirkus od svog jutarnjeg programa. Prvo, gde god smo došli, Srđan i ja, do, evo, kraj jedan televizije. Da, pa dobro, ali ja moram da kažem da smo Srđan i ja tokom 20 godina bili stvarno tim koji je... Zini Srki. Da, koji je donosio fantastične rezultate. I mislim da je ta naša... Sinergija. Pa sinergija i magija koju smo nas dvoje imali, nas dvoje smo različiti. I nas dvoje, recimo, smo jako dobar tandem i urednički i voditeljski. I žao mi je što danas ne radimo zajedno. Jer mislim da bi smo zajedno imali mnogo toga još da uradimo na televizijskom nebu, što se kaže. Ali ta normalnost koju smo mi pokazali, u stvari još na RTS-u kad smo počeli, jer mi smo u stvari bili onakvi kakvi jesmo i privatno i uvek smo na televiziji onakvi kakvi jesmo i privatno i smo nas dvoje shvatili da mi ne možemo da budemo ni u jednoj ulozi 3 sata, 4 sata. Zamisli da si ti 4 sata i to u ranim jutarnjim časovima, da. Da, u ulozi nečega, nekoga, pa to, mislim, nismo škole završavali za to. Tako da smo prosto bili normalni i meni ljudi najčešće kad komentarišu program kažu, jo, pa ti pitaš sve ono što mene interesuje. Ja se ne trudim da budem pametna, kao što, znaš, ljudi vole da postavljaju ta pametna pitanja, da ne znaju ni pravi kontekst. Neka me drugarica da se izražava. Jeste, a ja mislim da ako ja, koja sam toliko obaveštena i informisana, nešto ne razumem, nešto mi nije jasno, nešto nisam čula, da stvarno onda mislim da to nije čulo ni mnogo gledalaca. Pa tako meni je sramota da postavim pitanje, da kažem ne razumem, objasnite mi, da insistiram na nečemu na čemu stvarno mislim da treba da se insistiram. Negde trudim se da ne propuštam neke važne stvari u intervjuima i negde je to možda postala ta moja, eto, prepoznatljivost u tome da vodim normalne razgovore. Eto, ko što ti vodiš normalne razgovore, ti razgovaraš sa ljudima. Da. Ljudi ne razgovaraju, ljudi su u jednom momentu na televizijama propitivali, dođi da te propitam, da te istresem iz gaća. Ja to ne radim. Ali postavljaš ozbiljna pitanja, meni se to uvek dopadalo. Meni se dopadaju klipovi gde si ti tako otresita, tako si, valjda zato što ja volim te takve žene s kojima znaš, brate, na čemu si. Da, sa mnom baš znaš na čemu. Da, to je meni i privatno znaš na čemu si. To su, vrlo su retke žene iz javnog života sa kojima i privatno znaš uvek na 1, 2, 3 na čemu si. Da. Pa jeste, retki su ljudi sa kojima znaš na čemu si. Da. A možda da se vratimo na ono tvoje opasna. Ne, ja nisam opasna. Ja nisam čak ni direktna. Ja se trudim da konflikte izbegavam. Ja se trudim da se sklanjam. Ali sa mnom znaš na čemu si. Ako želiš to znaš na čemu si. Ako insistiraš na tome. Ja sam vrlo jasna u tome. I kad mi se nešto sviđa i kad mi se nešto ne sviđa. I to može baš i koštalo me to. Da, uživam. Kakvu muziku privatno slušaš? Sad da isključimo gospodina Joksimovića. Zeljka Joksimovića. Ok, ajde njega da isključimo. Dobro. On nije na muzičkom, kako bih rekla, meniju. Da? Dobro. Šta slušaš od muzike i šta baš voliš da pustiš? Ili slušaš domaću, stranu muziku? Kakva si kad voziš? Ili prvo, ili voziš ti ili te voze?
Pa, u poslednje vreme me vozi jedan divan kolega naš, zato što sam pre jedno par meseci, inače ja sam uvek sama vozila, međutim pre par meseci sam vozići se do ovde, pošto smo mi tu Krnjača, Pančevački put, sam shvatila da sam u centru nekog mesta i stala. Promašila si? Ne, ali ja nisam bila svesna da sam ja stigla u Pančevo. I ja se toliko uplašila. Prvo ne znam kako je moguće da nisam to je 10 minuta još dodatnih. Jeste. I onda sam rekla sebi, nisi sad trenutno sposobna uopšte da ujutru voziš, a bilo je neko loše vreme. Bila je kiša, noć, mrak i ovako pogledam. I shvatim da ja prvo ne znam gde sam. Da se ne sećam uopšte tog dela, tog Pančevačkog puta se ne sećam. Imaš crnu rupu, što bi rekli. Da. Demencija, nije valjda. Pa ne, nije, ali svi imamo te, ja mislim, faze kada zablokiramo i kada vozimo mehanički, meni se desilo to mnogo puta. Da, eto, to me uplašilo i onda sad... I šta slušaš, šta voliš? Šta slušam? Pa slušam, šta najviše slušam? U kolima slušam Karolinu sam. Radio? Radio, obožavam Karolinu. To mi baš leži mi, ta radio stanica, nekako mi lepo. Ima neke hitove, one... Da, ono, staru muziku, lepu staru, muziku koja lepo, je ove, imala početak, sredinu da, i kraj. Da, volim, pa ja volim, mislim, sad staru muziku, ne znam. Volim i ovu novu domaću stranu muziku, volim muziku. Najinteresantnije, ljudi, evo sad ću da podelim nešto sa vama, je ovaj kada smo se nešto podružili, mi Tržan Novaković i Joksimović, i sad objašnjava Željko kako će da snimi novi album, kako sam u stvari kladio sa svojom suprugom, da će do tada da snimi album, ako ne snimi do tada on će morati njoj ovo, a ako snimi ona će njemu ono. Jel snimio Željko album? Željko nije završio album. Znači, dobila si opkladu. Nisam, zato što me optužio da sam ga ometala u rad. Znala sam, našao je način da izbegne. Ok. I onda smo opkladu produžili za godinu dana. Mm-hmm. To je trebalo da istekne. Bude sad u junu. To je sad u junu, da. I sad je pitanje da li će ispuniti opkladu broj 2. I opet me optužuje da ga ometam. Da. Čime ga tačno ometaš? Pa ometam ga time što, kažem, ajmo, gotova sam, ajmo na ručak. Ajmo, idemo negde na putovanje s decom, pošto mi kad nam deca imaju svoje te mini raspuste, mi onda negde otputujemo. Tako da ta dva puta što nije bio u Srbiji po 5 dana su mu stvarno... Jako su mu naškodile, Bože. Naškodile, da. Jesu on pre to malo ulenio od kako je ovaj, ovde sa televizijom se bakći? Nije se ulenio, naprotiv, nego je sebi nabio još 5 obaveza dodatnih. Dakle, on se bakće, kako ti kažeš, osim sa muzikom, radi film. Šta sad radi? Radi Djecu Kozare, Lordan Safranović sve ovo što radi. Dakle, muziku radi, jel? Pa on je producent glavni i da, radi i muziku, tako da je stvarno bio ogroman izazov uopšte ući u snimanje tog filma i poslednje 4 godine je posvetio tome i toliko se zainatio, ja sam mu nekoliko puta rekla, pa odakle ti živci da ne odustaneš, ali se baš zainatio da će da snimi taj film i evo završili su snimanje, taj film je sad u postprodukciji, onda televizije, pa onda taman kad smo sa K1 nekako stali na noge, sve ok, onda kao ajmo Tanjug. Tako da svega ima, on želi da učestvuje u produkciji, u slici, u svemu, pa onda... uvek ima posla za njega i onda mu je sad muzika pod B. Perfekcioniste, jeste, ili da? Pa da, i baš je dosadan po tom pitanju. Ja nisam perfekcionist. Ti? Ne. Pa bila sam ti u kući, ne bi baš rekla ja da ti kažem. Mislim, nikad te vidi čovek tako, nikad ne bih rekla. Ali ja stvarno nisam perfekcionista. Ja mislim da neke stvari moraš da propustiš. Ne možeš na svemu da insistiš. Stvarno? Stvarno mislim to, da. Da, vidim pa ja sam tako nikad ne bih rekla, smo u tome slične, recimo. Pa, vrlo interesantno. Da, pa, znaš, perfekcionizam može da bude jako dosadan. To može da te opterećuje. Znaš, mislim, to
Nema, pa dobro, pa i kod kuće sve je pristojno, ali nema, nije to sad sve složeno, sređeno. Mislim, nije. Dobro, nije baš da nije kod mene kad dođeš. Nije, ja sam isto ovaj, volim da mi je kuća sređena, nego da te pitam nešto, Željko je jedan vrlo harizmatičan čovek, harizmatičan u smislu i umetnika i privatno je vrlo harizmatičan. U stvari, on čini mi se ni ne dozvoljava toliko kroz medije da ljudi vide koliko je zapravo zabavan i harizmatičan. Uvijek se nekako drži strogo i tako dalje pred kamerama. To je, ovaj, valja, verovatno zbog toga neće da dođe kod mene na intervju, ali okej. Okay. Ali ovaj, ali interesantno mi je, sad hoću to da te pitam kao ženu, kada ga gledaš negde gore na bini. Dobro. Jel imaš ili ti prođe ta misao? Wow. Kakav je moj muž. Samo moj. Kakva je, kakav. Meni to prođe mnogo puta kad gledam mog muža, bilo šta da radi, moram da ti kažem, evo, posle 13 godina. Koliko ste vas dvoje već dugo zajedno? 16. Ja. A u braku? U braku... Sjeti se. Ne, od 2012. Koliko, 14? 12. 12 godina. 12. Ove, je li imaš tu misle, ali ti prođe to kad ga vidiš da i dalje kao da se izmestiš da. Iz toga da ste vas dvoje bliski, intimni, da živite u istoj kući, da spavate zajedno. Da. Jel ga nekad vidiš kao nekoga koje... Oh, Bože. Ja, u stvari sam, evo, nekoliko puta sam razmišljala to kad izađe, ja sam svaki put isto uzbuđena i ja imam to, meni tako krenu malo suze, na binu, da, ja sam baš uzbuđena. I razmišljam, u stvari sam, koliko sam srećna što ga imam. I baš mnogo puta sam pomislila kad ga vidim i kad znam šta stoji iza tog jednog koncerta i kakav je to radi, kakva je to ekipa i koliko oni svi vole to što rade, koliko uživaju u toj muzici i koliko su posvećeni tome, a koliko u stvari svi dirnuti od Boga da imaju taj neverovatan talenat. Ja stvarno mislim da to što vi, koji ste muzičari, ljudi koji komponuju muziku, ljudi koji tu muziku, da, koji je reprodukuju, da su oni neka Božija deca. Jo, i, hvala ti. Pa stvarno, i dat vam je taj talenat koji vam u stvari je i hleb u rukama. I kada vidite da to neko nije proćerdao, naprotiv, nego je taj talenat na najbolji mogući način svima nama pokazao i dao, na to sam izuzetno ponosna, jer Željko možda i najvrednija osoba koju ja poznajem. On je baš vredan. Yes. Željko nije talentovan, pa eto, napravio je nešto desilo, malo. Desilo mu se, mm-hmm. Da. Željko je vredan, Željko svako jutro ustane, spremi se, ide na posao, radi, on je svaki dan u studiju. Yes. A sad je organizovao, mislim sad, organizovao je da ima i u kući svoj studio, tako da recimo nedeljom mi ručamo zajedno, on ustane ujutru i subotom, onda radi, pa onda dođe malo, siđe, kao ajmo popušimo cigaru, pa ručamo, pa onda opet radi, tako da on radi 7 dana nedeljno, što možda bi neko to i zamerio, a ja sam stvarno ponosna na to. Meni je to nešto što mi je mnogo lepo. Pa jes. Mene su puno puta pitali, ja nemam taj odgovor, pa ću ja zato tebe da pitam, možda ti sa 12 godina braka i 16 zajedničkih godina imaš. Genijalno novinarsko pitanje. Koje je to recept sjajan brak koji traje? Pošto to, mislim, nikad nas niko nije pitao u životu. Evo ja ću da vas pitam to. Jako se razmišljala šta ću da vas pitam. Mislim da na to pitanje nikad niste da odgovorili, niko vas to nije pitao. Ali jeste to čudno pitanje, stvarno. Pa stvarno, mislim. Koji je recept za dobar odnos? Koji je recept za dobro prijateljstvo? Koji je recept za, ne znam, dobar razgovor u emisiji? Mislim, da, ne znam šta ti kažeš. Pa osjećaj, da. Mm. Jeste, evo, bravo, upravo si. Osjećaj, da. Moraš da prosto budeš socijalno inteligentan da bi opstao i u braku. I emotivno inteligentan. Da. Mislim, emotivno inteligentan. I emotivno, da. Da. Mislim, moraš da znaš kad se povučeš, moraš da znaš kad pustiš, moraš da znaš kad ne pustiš. Moraš sve da proceniš i sad sve zavisi od toga kakve su ti procene. Takav ti je i odnos, uspešnost odnosa. Pa to je zapravo, to se zove osjećaj za onoga.
Da vi možete da zamislite Jovanu Joksimović kako popušta. Kaže, dobro, ljubav je u pravu. Ja uvek popuštam. A vi ste kako, ali meni je potpuno koliko nevjerovatno. Ljudi imaju predrasudu. Pa, znam, ja znam, ali te pitam, pa, ali ja sto moguće da svi ti imaš Ne, ja nemam. Ja sam sigurno to videla sam te. Koliko ja si nežna supruga, koliko si brižna, koliko vas dvoje funkcioniš. Da imam potpuno onako, kako bi rekla, najnormalniji način, mimo onoga što piše o vama i meni je to izuzetno drago, ali pitam te to zato što 100% svaka žena koja ovo trenutno gleda ima tu predrasudu da ti apsolutno ne popuštaš jer si tako, deluješ beskompromisno. Da li igraš ulogu na televiziji sebe i da li si ti jedna osoba na televiziji i držiš do sebe? Ja recimo igram često ulogu te kao drčne, malo hrabre. Pa da, ali bih ja sad potpuno sebe demantovala kada bih ti rekla da igram ulogu, jer sam ti malo prepričala da ne igram ulogu. Da. Mislim, ne igram ulogu, ali ja i goste propustim. Mislim, možda ljudi ne prate 4 sata mog programa s pažnjom pa da bi me upoznali. Da. Znaš, možda kad bi neko seo i odgledao emisiju od početka do kraja. Jesi li stroga prema sebi, prema svojoj ekipi, prema deci? Jesi li stroga žena? Stroga? Ne znam. Ja mislim da nisam. Nisam. Stvarno nisam stroga. Ne. Sad razmišljam da li sam stroga. Nekako radim sa ljudima, svako od nas zna šta mu je posao. I nema potrebe da budeš strog. Ja recimo se nikad u životu nisam drala na poslu. Nikada. Evo za ovih 20 i nešto godina. Ja nikad nisam, ja mislim, ton povisila ni na saradnike koji su ispod mene, ni na nekoga koji je na mom nivou, ni na saradnike koji su iznad mene. Ja nisam imala te situacije. Meni je jasno kad ljudi pričaju kao deru se na poslu. Ja to nemam. Ja to nemam ni kad sam na rukovodećoj funkciji. Zato što mislim da to nije odnos koji treba da bilo ko ima prema meni. Ja nikad nisam dozvoljavala da se bilo ko dere na mene na poslu. Znači, kažeš mi, to nije bilo dobro, ako te ne poslušam, znači, zna se šta na poslu se dešava. 10% od plate, 20% od plate, otkaz. Jel' tako? Zdravo, doviđenje. Što imaš da se dereš na mene? Što, čemu dranje? Nemoj da vičeš. Da, pa ne, pa bez veze. Pa jest, ne razumem uopšte. To lečenje kompleksa mi nikad nije bilo jasno. Ali, i zato ne mislim da sam stroga, ali mislim da treba da svi znamo šta je naša uloga. Dakle, kao što ti znaš kao voditelj emisije kako ovo treba da izgleda i da treba da daš sve od sebe, tako i neko ko stoji iza kamere, a deo je tvog tima saradnika, treba da da svoj maksimum, jer ja mislim da ti se trudiš da daš svoj maksimum. Tako se ja trudim ujutru da dam svoj maksimum. Tako da, eto, to nisam stroga, mislim. Da. Da. Nice. O majke. Nice. Ti si majka 3 dece, 2 devojčice i dečaka. Kako mi je Kosta? Vidi koliki su mi nokti, još su zašiljeni, recimo, da ga čekam na češkanje. Da, to moram da ispričam, to mi je jedna od najboljih situacija koje smo imali sa Kostom. Kosta inače nije dete koje sada se nešto oduševljava, kao ja, uopšte je neko lep ili uopšte ne komentariše tuđi fizički izgled. I sjeća se da je jednom, jedino kad smo gledali Grdanu sa Angelinom Jolie, znaš, rekao, meni, imao je 3 godine, rekao, mama, je moguće da je ona ovoliko lepa? Ja kažem, ja, pa ljubav jeste, ona je stvarno prelepa, ali je ti lepša ona ili mama? Jer su meni svi objašnjavali da muškoj deci su majke uvek najlepše, znaš. Dobro. A on kaže meni, pa mama, ona je baš mnogo lepša od tebe. Ja kao, bože, sam se uvredila. Da li sam obavila pravu stvar? I kao, nije me pogodilo, ali sam zapamtila, evo već 6 godina pričam samo o tome. Devojčice, koliko ime devojčice sada? 6. Kosta? Kosta će sad 10. Jao, znači kreću pubertet, lagano, dobro. Dobro, dečaci da. Kasnije. Da, znači, ne, te utešim, da. Nećete, ali tako bi ne znam strašno. Kako taj pubertet izgleda. Ha? Pa, pitaću te za jedno 3-4 godine. A devojčice sa 10-11, sestro slatka, bolje se spremi. Spremi one leki, malo alkohol, malo lekiće da spusti živce, jer će ti to trebati. Da li si kao majka osetila neku ozbiljnu promenu u sebi? Ja se sećam da sam, da mene, kada sam ostala u drugom stanju, već sam postala nekako, kako ti kažem, mirnija. Sporije sam krenula da vozim, vodila sam više. Da, ozbiljno. Da, ja sam postala uplašenija. Jesi? Da. Zašto?
Pa ne znam, sećam se da u stvari kad sam se porodila sa Kostom, smo bili na skijanju, ja nisam smela na skije da stane. Stvarno? Da se ne polomim, šta će moja beba? Šta će moje dete bez mene? Da. I pričala mi jedna prijateljica da će dobiti te neke strahove, kao da će mi se pojaviti anksioznost. Međutim, ne jedna, pričalo mi je nekoliko njih, međutim, nije mi se pojavila anksioznost, ni posle prve, ni posle druge trudnoće, ali da jesam dobila neke strahove koje nisam imala ranije, jesam. Prosto nisam dovoljno hrabra više za te neke blesave stvari za koje sam bila hrabra. Plašim se u Disneylandu da idem na one opasne vožnje. Roller coastere i pa to je. Pa plašim se, da. Ranije se nisam plašila. Ranije sam jedva čekala da idem na te budalaštine. A sada, verujem, i sećam se, mislim, pričam sad za Disneyland jer smo to bili sa decom. Moje deca kao, ajmo mama, idemo u kuću strave. Ja sam jednom bila u kući strave i ne treba mi više. To je neki slobodan pad. Onaj, znam, ono kad na onaj hotel kad se, jel tako? To sam jednom otišla, prešla sam se. Mislim, to mi je najgore iskustvo u životu. Ja sam sa čerkom bila na tome. Da, ja sam sa sinom koji bio mali. Da, to je stvarno bilo strašno. Tako da, eto, to sam dobila, a sad da li je to zbog toga što sam postala majka ili je to zbog toga što imam više godina nego ranije, pa možda kao imam nešto malo više pameti, ne znam. Ali eto, prosto nekako sve što može da ugrozi bez potrebe moju bezbednost, da, trudim se da ne radim. Trudiš se da izbegavaš. Da. Troje dece si rodila pa u vrlo, kako bih rekla... U 3,5 godine. U 3,5 godine. Je li ti druga trudnoća bila teška, obzirom da si nosila bliznakinje? I kako to, objasni mi, molim te, ja verujem da sve žene to zanima, na koju foru tako izgledaš nakon troje dece? Nemaš stomak, nemaš... Kako? Kako? Jesi vežbala? Pa... Jesi se ugojila u trudnoći? Pa jesam, u prvoj nisam mnogo, u prvoj nešto... 12-13 kilograma, a u drugoj 25. To se ne zove ugojila sam se. Da, u drugoj jesam, u drugoj sam 25, u drugoj sam baš bila onako velika, ali sam otekla, imala sam mnogo vode. Da. I imala sam ogroman stomak zbog blizanačke trudnoće. I mislim, da li sam vežbala? Znaš, ja stvarno imam sreće da imam tu konstituciju, tako, znaš, malo dečačke te građe. I trudim se, ja mislim u poslednjih nekoliko godina ja se trudim da pazim i šta jedem, pa onda malo se opustim, pa se onda malo vratim, pa sad malo igram padel i onda nekako kad vidim da sad lako u nekim godinama lako sklizneš, e, onda kad vidiš malo da si sklizno, onda se vratiš, disciplina, Goco, disciplina. Pa jeste, lako je to reći, ali kad ti neko napravi 30 onih palačinki uveče, pa valja imati ih disciplinu, pa odoleti. Pa ja volim da jedem palačinke uveče, pa ih ne jedem. Stvarno? Pa ne jedem. Ne jedeš ih uveče, pa a preko dana? Pa vrlo retko. Ja imam jedini problem sa sladoledom. Znači, kad dođe leto, znam, to je, da, to je moja slaba tačka. Ona crna ovca, ja verujem. Oni bi mogli da žive samo od mene, ja mislim. Dakle, to je svakog dana, ja moram da kupim 2 kilograma sladoleda. I pojedeš to? Da, pojedem. Jel znaš da nije lepo lagati na televiziji? Da. Pa dobro, pojedu malo i deca, ne pojedem dobro, sama. Dobro, ti to, ali većinu ti, pošto si, mislim, najodraslija, jel? Da, to mi je baš slaba tačka. Kako se pakujete? Kako izgleda vaše pakovanje za putovanje? Pazi, troje dece i vas dvoje. Jesi od onih žena koje kada putuju, pakuju stylinge, moraš da imaš cipele za ovo, cipele za ono, ili si minimalista onog, daj samo neke flip-flops, da imam jedne za šetnju i to je to? Ne, nisam. Ja pakujem više nego što ću da obučem, zato što ne mogu se bavim. Ti me sada razmišljam, otkud znam kako ću se osjećati za 2 dana. I onda ponesem više stvari, a Željko samo ide za mnom. Znači, to je nama bolna tačka. Dobro. Šta će ti toliki kofer? Zašto si toliko stvari ponela? Pa neselimo se. Muževi svi to rade, dobro. Pa zašto idemo, mi sad idemo sa 3 kofera nas petoro. Ja kažem, pa da, pa zar to nije malo?
Aha, dobro. E, ove godine kad smo išli na odmor smo nosili 4 kofera i to je bilo dramatično. čekaj, kofera, ona velika, ogromna? Velika, da. Dobro. Da, pa kad idemo na 10 i više dana, onda, mislim, imamo 2 devojčice koje žele da se preslače, njima je to važno. Dobro. Imamo Kostu, kome to nije bitno, ali mi u njegov kofer uvalimo kozmetiku. Normalno. Imamo moj kofer. I imamo Željkov kofer, znaš. Ali ne znam uopšte šta je poenta, kao da taj kofer nosiš od svog stana do hotela na leđima. Kakve veze ima što je moj kofer veliki? Jel tako? Staviš ga na kolica, na točkiće, ne znam uopšte kome smeta moj veliki kofer. Mislim, znam, u stvari smeta Željku, da. Pa mislim, ja ne znam, evo, imate sve muževe, da li ima neki muž koji voli puno kofera. Ja imam jednog prijatelja koji kad se pakuju tako negde da idu, samo fazon, molim te, samo ne ima nešto u rukama da nosim po aerodromu. Da, znači, da, ne dolazi u obzir. Da, da. Muškarci mrze da nose to, da tegle. Mrze, ovaj, da. Je li, I onda da, mrzi, to ne podnosi. I onda samo objašnjava, evo, pogledaj kako sam se ja lepo spakao. Šta će mi više? 10 dana, 10 majici, treba mi gaće, čarape, šorc, zdravo, doviđenja. Ja kažem, pa dobro, ali možda će ti zatrebati još nešto. On kaže, ne, poslušaj me. Kad mi kaže, poslušaj me. Jesi probala nekada ga poslušaš da poneseš taman toliko koliko i on? Ma nisam. Da, ali on se ne slika za socijalne mreže. Pa ni ja se ne slikam. Ni ti se ne slikaš. Ne, ni ja se ne slikam, ali stvarno mi je garderoba, ja se oblačim onako kako se osjećam. Mm-hmm. I ja volim tako, kad ustanem, pogledam u orma i vidim šta u tom ormanu ima. I shodno tome, kakav mi je osjećaj tog dana, izaberem i boju i da li ću farmerke ili ću suknju. Mislim, prosto, ja se recimo ne spremam dan pre za to sutra. Manje. Ne, nego šta ću da obučem sutra. Imaš ljude koji se spreme uveče, kao ostavim sebi uveče, šta ću ujutro da obučem. Da, ja moram da ustanem, da pogledam, da stanem i da vidim kako sam raspoložen. Jesi li ti od onih žena koje imaju pune ormare i nikad nemaju šta da obuku? Yes, da. Da, yes. Dobro. Jel tvoj muž, ali ja stvarno nemam šta da obučem. Jel vidi, moj muž je u fazonu, kako nemaš, evo, ovo nisi nosila. Pa kaže, ljubavi, nosila sam pre 2 godine. Pa ko je zapamtio pre 2 godine šta si nosila? Pa ja sam zapamtila, da, znaš ga, ja sam zapamtila i stvari opet osjećaja. Da, i žao mi je, ne znam uopšte kako da rešim tu vrstu problema. Pa nemoj da rešavaš, samo ćuti, radi po svom, to, mislim, vidiš da prolazi najbolje. Da, pa ne znam, čak sam i nezadovoljna time što nemam ništa u garderoberu. Znaš. Nemaš ništa u garderoberu, a verovatno kada bi ovi, pa znam, tačno znam da. Šta pričaš. Jel ti znači podrška muškarca? Da li si uopšte kao žena, koja je ozbiljna poslovna žena, pred kamerama si eto već koliko godina, jel ti znači u nekom trenutku? Meni stvarno znači podrška da. Mog supruga. Meni to najviše znači. Stvarno. Ja mislim da nema Željka da ja mnogo toga ne bih napravila, jer je on verovao u mene mnogo više nego što sam ja u sebe u mnogim momentima. Ja. Da, i stvarno ja. Pa dobro, ali niste se vi upoznali da si ti bila neka nepoznata novinarka, neka? Pa da, ali je Željko bio taj koji je recimo insistirao na tome da ja skupim hrabrosti i da pređem na Pink. Ja da sam se pitala, ja bi ostala na tom RTS-u do dana današnjeg. Ja sam taj lik, znaš, neka, evo, sigurno, sve je okej. Okay. Znači, on te naterao da izađeš iz zone komfora? Da, on je mene svaki put terao da, mislim, terao. On prosto nešto meni, svaki put mi kaže nešto što, on to mene navede na to da ja razmislim. Pa evo, tako je bilo i za K1. On je meni rekao, ma ne, pa ja mislim, ljubavi, da ti stvarno treba da ostaneš na prvoj i da tebi lepo odrede tamo kako ćeš da radiš, šta ćeš da radiš. Nemoj da kakvi ti da sad K1 radimo manje i ja, to nije ja, to za tebe. Ja, uradio te na ego malo, a? Ja, mudar je, vrlo je namazan. Ali, nemoj ljubav, vidi tamo, neka oni ti govore. Ja. Ma ne, ali lakše ti je tako tamo, znaš, lakše ti je to tamo, pa tamo televizija s nacionalnom frekvencijom. Ovdje ćemo morati da pravimo jutarnje. Nije, nema, jok, ne treba nam to. Au, kako te čačno. Da, ali svaki put je bilo tako. I kad sam odlazila s prve na Pink, stvarno mi je uvijek bio podrška. I uvijek je, video je bolje moju budućnost blisku nego što sam je ja videla. U stvari, ja nisam imala dovoljno hrabrosti. Ja sam neko ko stvarno voli, ja volim sigurnost, da znam, ok, znači, idem, recimo kad sam išla na
spinka na prvu, znala sam, idem na prvu, koja je televizija s nacionalnom frekvencijom, imaju razrađen ceo dan, nemaju samo jutarnji program, šta tu ima, teško, jel? Da. Mislim, nema, nije to neki sad veliki zadatak koji sam dobila. A prelazak na televiziju sa nacionalno na kablovsku, gde ne postoji u tom trenutku, pre 4 godine, vi niste imali ni jedan jutarnji program koji se radio na kablovskim televizijama. Nije, vi niste imali tada, malte ne, ni emisije koje su se radile na kablovskim televizijama. Serije, ma da, serijski filmovi, program. To je to, tako da. I sećam se da kad su Manja i Željko razmišljali o programu, kako on treba da izgleda. Pa, dakle, tad je bilo stvarno neverovatno da će neka kablovska televizija da se upusti u ovoliku količinu proizvodnje živog programa, sopstvenog programa, da. I baš mi je drago da smo pioniri u tome i da smo pokazali da to može, jer su kablovske televizije služile do evo, pojave K1 kao reprizni program nekih sadržaja nacionalnih televizija. Tako da mi je to stvarno mnogo lepo iskustvo bilo da pokažemo da može nešto da izgleda isto dobro, ako ne i bolje, nego na nekim prethodnim televizijama na kojima sam radila. Činjenica da žene kao što si ti, nije vam lako, da ne kažem nije nam lako. U kom smislu? Pa nije nam lako. Nije lako biti pred kamerama i biti stalno predmet osude, naš, treba imati, kako bih rekla, hrabrosti da staneš ispred onoga što misliš. Ja se uvek slažem sa svojim mišljenjem i ako nemaš argument koji je validan, ne možemo da se raspravljamo o tome šta ja mislim. Ali ako imaš validan argument, možemo o tome da pričamo. I ti si isto izložena, evo već 23 godine, jer novinari, voditelji su postali ozbiljne, kako bih rekla, ozbiljni influenceri u našem medijskom nebu. I mislim da ti nije lako. Koji ti je u životu, ili si imala neki trenutak u životu koji ti je bio baš ekstremno težak, da si se baš skupljala? Da li si ikad pomislila, ne, ja više ovo ne mogu da radim? Meni je ovoga dosta je bilo. Pa jeste, mnogo puta. I ti isto? Pa jesam, ja, da. Isto. Pa dobro, ali to je sastavni deo, sastavni deo života. Moraš da nije sve samo kao, jao što je lepo. Mislim da je to potpuno okej osjećaj. Važno je da znaš da si svestan toga da to ne sme da te drži. I da to moraš da otkloniš. Da, i da će da prođe i da hrabro živiš sa tim koliko god da traje. Možda će traje par sati, možda će traje par dana, možda će traje par meseci, ali znaš da će proći. I mnogo je važno, sad kad kažeš nije mi lako ili nije tebi lako, no mislim da nam je lako. Stvarno mislim da smo privilegovani u svakom smislu te reči. Dakle, radimo, ja radim posao koji obožavam. Ja mislim da je to najveća privilegija koju jedna osoba može da ima. Ako pričamo o poslu. Radim ga sa zadovoljstvom. Ja se u svom programu super provedem, što je meni najvažnije. Mene kad pitaju, pa kad ćeš da promeniš jutarnji program? Ma meni je jutarnji program fenomenalno. Ja stvarno se baš u svakom jutarnjem programu... Kad ležeš uveče? Provodim. Pa u poslednje vreme sam počela da ležem ranije, zato što jednostavno ne mogu više. Ne mogu fizički. Počela sam ležem pre dece svoje. Ali... što bi moja ćerke rekla, što mama ide noću na posao? Jako dobro! To ide mama noću na posao. Jako da. Dobro. Tako da... volim posao, volim i sve što radim posle jutarnjeg. Dakle, ja volim tanjug, ja volim taj izazov. Mene sve to negde loži, žargonski. Baš mi se sviđa. I baš mi je... Voliš televiziju i dalje? Obožavam. Kao medije, voliš da gledaš televiziju? Obožavam da gledam televiziju. I gledaš domaće televizije ili gledaš samo K1? Ne, sve gledam. Sve gledaš? Sve. Gleda vas i ona. Sve gledam, pa zato što... Da, moraš da budeš informisana. Ma ne, to moraš da vidiš šta drugi radi. Tako. Moraš da vidiš šta se dešava na srpskom medijskom nebu. I, dakle, ne treba da budeš ni elitista, gledam samo šta mi se sviđa. Ne, ja gledam i šta mi se ne sviđa. Meni se i to sviđa da gledam. Da, stvarno. Mislim, jer volim da gledam televiziju, zato što je televizija odraz našeg društva, odraz našeg stanja, mentaliteta. Ti kroz televizije u Srbiji, ti u stvari shvatiš ko smo mi.
A mi smo sve televizije. Tako je. Na oba kablovska operatera. Tako. To smo sve mi. I mi činimo jednu državu. Takvi kakvi smo, blesavi ovakvi Srbi kakvi jesmo, ali smo to mi. I moramo da poznajemo sami sebe. I u stvari je nama lako podići. To sam shvatila gledajući naše televizije. A, misliš srpskoj publici? Srpskoj publici, da. Da. Pa dobro, daš im malo krvi, mesa i nema problema. To kad sve je u redu. Ali dobro, mi to ne radimo ovde, čini mi se. Ne radimo, da. Ne radimo, da. I, i moram da ti kažem da sam ja zahvala na prilici da mogu da pričam onome što mene zanima, da mogu da pričam bez cenzure, da me niko nikad nije nazvao da kaže, slušaj, ne možeš ovo, ovo nije tema koja smeta na televiziju, to mi se nije desilo nikada. U tom smislu, šta misliš da današnje TV lice treba da ima? Šta današnje TV lice, koje će biti viralno, mora da radi? Mislim da danas uopšte nije ni tema gledanost. Zašto? Mislim, sad će neko reći, pa to sad pričaš, pošto si na kablovskoj televiziji. Ne. Danas mislim da gledanost se oslikava kroz broj pregleda na YouTube-u, što je jako važno. Jer vi kad gledate cifre, recimo, koliko gledalaca gleda jutarnje programe. Ja kad sam radila na RTS-u, svakog jutra je bilo između 1.300.000 i 1.800.000 ljudi. Ja sam bila jedna od njih, da znaš. Mislila sam da nikad neću gledati jutarnji program, pa kad sam dobila dete, bila sam u fazonu, jao, daj da ću sad, daj tako pusti. Tako je, daj pusti da, to, da, pa da vidimo koji autobus se pokvario. Pa i to jest, jako ne idemo u to. Ali što ti to kažem? Dakle, danas, kad se zbroje svi jutarnji programi, ne postoji tolika količina gledalaca na televizijama ujutru. Tako da se malo vreme promenilo i mislim da je vrednost i svih nas, i tvoje emisije, i moje emisije, i Boško, i Jelena, i mi danas je u, ne samo u trenutnoj gledanosti, nego i u pregledima koje mi imamo na YouTube-u, a koji ne da nisu mali, nego naprotiv, baš su poprilični. I u tom smislu se ja negde radujem tome što su televizije u stvari postaju polako platforma za YouTube. Ne sad platforma za YouTube, ajde, možda to sad zvuči potpuno bez veze, nego platforma za društvene mreže, za TikTok, za sadržaj. Da, ogroman broj onda klipova je iz tvoje emisije, iz moje emisije, iz Boškove bio, to su više milionski pregledi. Više milionski pregledi, da. Jeste. I kad me pitaš šta treba da ima TV lice, u tim pregledima nismo mi tema, nego su tema naši gosti. Tema je sadržaj koji mi pravimo. E, mislim da je to važno da ljudi shvate, ljudi, oni koji se bave ovim poslom, da uopšte nije bitno da li sam ja popularna, nego je bitno da tema moja, koju sam moja, kad kažem moja, mislim moje emisije, da bude ljudima zanimljiva. I to je budućnost, u stvari, televizije, da praviš zanimljiv sadržaj. Slažem se. Vidi, ne znam za tvoju emisiju, znam da iz mojih emisija uvek sam ja tema, a ne teme. Stvarno? Da, ba, ne možda shvatiš, pa to, da li sam rekla ovo, rekla ono, pa kako je, mislim, ja nešto mislim, dobro je. Nije ni bitno. Dobro, zato što sam ja videla nekoliko klipova gde, iz tvoje emisije, gde su tema bile tvoje gošće. Da, da, da. I to je tačno. Ali u svakom slučaju, da, mislim da imamo televiziju koja, koja po svom sadržaju drži neki nivo. Šta misliš, koja je naša publika? Koji su ljudi naša publika? Jeste ikad pravili istraživanje? Jesmo, pravili smo skoro. Ono... Da. Pravili smo skoro. I ljudi, zato sam i rekla za YouTube, interesantno je da ljudi apsolutno znaju sve emisije, znaju sva TV lica, sve znaju, ali većina ljudi koji su u stvari nešto videli u tom istraživanju je to videla na YouTube. To je potpuno neverovatno. A naša publika, pa ko? Danas su gledaoci televizije ljudi koji su 50+. Tako, mladi danas ne gledaju TV. Da, ali gledaju na TikToku i gledaju na YouTube-u, to je interesantno. I to je dobro. I ja mislim da je naša publika, po onome što mi radimo, što mi pravimo, u stvari ta mlađa publika, a emitujemo se tamo gde je publika starija. Kaži mi da nisi novinar, da nisi TV lice, jesi ikad razmišljala o tome šta bi bila?
Da li se uopšte pojavljivalo nešto u tvom životu kao neka želja da budeš doktorka? Sve smo žele da budemo. Danas devojčice žele da budu influencerke, mi smo volele da budemo doktorke kad smo bile male. Da, ja sam htela da budem astronaut kad sam bila mala. Jovana, da. Ti? Ja, da. Stvarno? Ja sam bila sigurna da ću završiti u NASA nekde, da, i da ću završiti na mesecu, to mi je bila ideja. Sam bila toliko dobra iz fizike? Jesam, iz matematike, da. Stvarno? Stvarno. Ali onda... Da, ja sam iz novi su mi se ja iz fizike onako, ali matematiku sam imala i 10 na fakultetu, to je onako baš, i dan danas voli. Ili voliš, ili radiš s klincima nekad zadatke iz matematike? Znaš da meni nekad kad Lena dođe, ja uzmem pa čisto da mozak, ono, da me ona demencija ne pokupi. Da, ne radim. Ne. Mislim, ne, i insistiram na tome da ne. Zato što, znaš, ja sam jedna od onih koja ni sa mnom niko nije radio domaći. Ali onda sam pre neki dan, naravno, posustala malo. Trudim se da ne, zato što prvo mislim da je to jedna nervoza kakvu ja ne želim uopšte da imam sa svojim decom. Jer mi ne možemo, mislim, ja ne mogu da razumem da nešto što ti kažem 10 puta, da ti to ne možeš da zapamtiš. Slažem se. Najluđi je klip ono Milana Kalinića kad je sino, pa, mislim, ne, to je genijalno. Pa, genijalno, da. Ali svi imamo isto, dakle imaju i Sandra Silađev ima isto onaj fenomenalni klip kada objašnjava. Ljubite mama, eto to, da, pa dakle jest. Ja ne želim to uopšte da imam, tako da eto, u tom smislu se trudim da budem sa strane, nek rade onako kako misle oni da treba. Naravno moraju da znaju, postoje neke obaveze, postoji vreme za domaći i to sve stoji, ali kakvi će da budu u školi, nek budu kakvi hoće. Šta misliš da je sreća? Jesi li srećna sad u ovom trenutku? Da li je ovo tvoj najbolji period u životu? Meni izgleda kao da da. Da. Jedan od najboljih perioda u životu. Ja sam srećna. Aha. I mislim da je veoma važno da imaš osjećaj da si srećan. Kako prepoznaješ konkretno taj osjećaj? Jer ja mislim da je sreća incident. Mislim da je zadovoljstvo prava reč, da li si zadovoljna. Dobro, ja mislim da sreća nije incident. Mislim da je važno da kad ustaneš ujutru i ovako shvatiš da si živ, zdrav, ti, tvoja porodica, tvoji bližnji, tvoji prijatelji, da je sve u redu, ja sam srećna. I kažem sebi hvala Bogu. Evo, kad ti kažeš politika, dnevna politika, pa pogledaj ljude koji žive u Ukrajini. Pa zamisli da živiš negde... U Indiji samo, tamo nema rata, ali evo, na primjer, da živiš u Indiji. Eto, recimo da živiš u Indiji. I da ne nabrajam masu mesta na svetu, pa sad kad si pomenula Indiju, ima neki klip gde oni ljudi na vozu, njih je milijardu, oni se prevoze s jednog mesta na drugi. A mi ipak, opet ću reći, imamo tu privilegiju da živimo pristojno, lepo, da smo zdravi i da smo okej. I ja sam stvarno zbog toga srećna. Eto, mislim da bi mi bila negde najveća sreća da vidim moju decu, da budu srećni u životu i da prave svoje odabire i da prave šta god žele da rade. Čime god žele da se bave, nek se bave, ali samo im želim svom troma da budu srećni i da imaju taj osjećaj koji ja imam danas. Da sam zadovoljna onim što imam i što još mislim da mogu da postignem. Je li teško to danas, u današnje vremena? Imam utisak da izgleda ljudima, naš spolja to ljudima koji to nemaju, izgleda stravično teško. I svako će reći, lako je tebi, tvoj muž poznati pevač, ti radiš na televiziji, imate para. Ja ne mislim da je nužno novac taj koji nas usrećuje. Zaista to mislim. Kako koga? Možda nekoga usrećuje, ne znam. I uopšte nije tema ni novac. Možda i tema novac, ne znam. Ja mislim da kad pričamo o novcu, da tu ne možemo da stavimo sreću u isti koš sa novcem, jer to nema veze jedno s drugim. Tako. Da li je meni lako? Pa da, lako mi je danas. Iz ove perspektive mi je lako. Tako je. Da li mi je bilo teško na putu do ovde? Pa i nije mi bilo teško. Nije mi bilo ni lako, ali mi nije bilo teško. I mnogo puta sam razmišljala da li bih radila nešto drugačije u životu da se vratim u 20. godine, pa i u 30. godine. Shvatila sam da ne bih ništa menjala, jer tačno živim i živela sam onako kako sam u tom momentu osjećala da mi odgovara. Da mi odgovara. I to možda zvuči
sebično, ali moj sebičluk, taj sebičluk sreće, nikoga nije ugrozio sa strane i na to sam jako ponosna. Bravo, tako je. To onda nije sebičluk. Pa, kad kažem sebičluk, nisam uživala na uštrb tuđe sreće. Pa dobro, ne, da, ali ja želim, kad sam ja srećna, želim da su svi oko mene srećni. I mislim da je to nešto što je moja onako dobra osobina. Ja volim samo da su mi prijatelji srećni, da mi je muž srećan, da su mi deca srećna, svi volim da su srećni. Volim da mi je mama srećna. I nekako mi se čini da ćemo, eto, prosto taj model se truditi da zadržim. Da li ste tu 8. jula ove godine, ti i tvoj gospodin? Verovatno nešto. Tetrt. Pa ja slavim 50. rođendan 8. jula, znaš. Stvarno? Da, sunce moje. Dođe ja u Željku. 50, kao kuća, pola veka, vidi. Što bi rekao moj muž, vidi, ja imam ozbiljno, kaže, tremum, ipak je to pola veka, ipak je to polovina od 100. Tako da, da, slavim 50. rođendan, ali dobro, kad niste tu, nema veze. Zadovoljstvom ćemo doći, pa sad nismo tu, ali možemo da budemo tu. A dobro, ne volim ja da opterećujem, ali ako budete bili tu, računajte da ćete biti moji gosti, kao što sam ja bila na Željkom. Jedan od najljepših rođendana je bio... Što smo se dobro provali. Što je bilo dobro, ali smo se dobro zezali. Onaj lik što je pevao George'a Michaela, onaj tribute tu. George Michael, kakav car, kako je pevao. Što mi je bilo lepo. Da, i Željko je tada rekao, sećam se, kad smo ga Manje i ja pitale, šta ćemo za tvoj rođendan? 50. to je recimo bio januar. On kaže, nema kako, neću da slavim. Kao, što nećeš da slaviš? Pa kao, šta da slavim? Sve smo proslave koje smo želeli odradili. Ja kažem, pa nije tačno, pa nikad nećemo biti mlađi. Nećeš imati i sljedeće godine 50, nego 51, ajmo da slavim. I on kaže, tada meni Manji, kaže, nađite mi njega, Rob Lamberti se zove, nađite ga, dovedite ga i pravimo žurku. I naravno, Manja, za Manju, ne sme da postoji prepreka. I uglavnom došao i stvarno je bio spektakularan. Jeste, to je bila jedna od boljih žurki. Ja se nadam, htela sam da pravimo žurku i za ovaj sad rođendan naš, pa kao što ima veze što nije ništa, jel? Misliš 4 godine? Televizije? Ne, nego mislim naše rođendane u aprilu. Ovo sad, aha, dobro, dobro. Ali, nešto, sad nekako nemam vremena, ne znam, približilo se to mnogo. Da, nemaš vremena za organizaciju, mislim, treba dovesti neki tribut, sad moramo nadmašimo Željkov rođendan, nema smisla. Pa ne znam, da. Ma ne to, ne, ma kafi, pa najbolje je probat sa srpskom muzikom. Da dobro, ja mislim da, ne, ono mi je bilo fantastično. Jeste, ma ne, izvinim, ono je bilo stvarno nivo, što bi rekli, ali nivo u smislu da je bilo top. Ali ti si otišla kad je bio nivo ovaj, na naš način. Pa kako da ti kažem... Radila si ujutru. Jeste, radila sam ujutru, a obzirom to da sam došla na televiziju ujutru, ne mogu da dođem sa olinki podnošnjacima i tako dalje. Bila si beskreno zabavna, nadam se da ti je bilo prijatno, nadam se da si se lepo provela, hvala ti puno što si se odazvala, inače obratila sam se Jovani ovako. Jeli, zašto me ti i tvoj muž izbegavate već 4 godine. Ali evo, ne izbegavamo se, nego eto, bio je baš super povod. Hvala ti puno, bila si fenomenalna. Pa hvala. Da, bila si hvala, premudra i prelepa i baš sam uživala u ovom intervju. Hvala ti još jednom na svemu. Idemo na reklame. Hvala. Hvala lepo. Evo nas nazad. Ode Jovana svojim putem, mora žena da odmori, radila ovih dana baš puno ove jutarnje programe. A mi ćemo danas da nastavimo sa jednom vrlo važnom temom. Mislim da je i to društveno vrlo važna tema, a vrlo se malo o njoj priča. Pričat ćemo danas o usvajanju dece. Kako izgledaju propisi za usvajanje dece, koliki procenat roditelja, odnosno ljudi koji nemaju decu, se odlučuju na usvajanje, zašto bi bilo dobro da im objasnimo zašto je važno usvajanje i da pričamo o tome kako generalno da prevaziđemo tu stigmu usvojenog deteta. Jel poznajete nekog ko je usvojen u životu? Ti poznaješ. Poznajete nekog ko je usvojio decu? Ja imam nekoliko prijatelja koji su usvojili decu. Jedan od najpoznatijih je sigurno, recimo, Sergi Četković, koji ima 2 ćerke. I on je pričao u mojoj emisiji jedan na jedan kad smo pričali. Rekao je, ljudi, usvajajte decu, odlučite se, ne možete da shvatite koliko je to plemenito. Da, ja zaista mislim da je to najnesebičniji čin koji jedan čovek može da uradi za drugo živo biće.
Danas pričamo upravo o takvim iskustvima i ja ću da pozdravim pod broj 1 doktorku Branku Radojević, trauma psihoterapeuta Asocijacije Familija. Dobar dan, Branka. Dobar dan. Izvolite. Hvala na pozivu. Kako ste? Koliki se procenat ljudi odlučuje uopšte na to da usvaja decu? To ne znam. Ne? Šta im je najveća prepreka? Evo, u svakom slučaju, mnogo veći broj ljudi želi da usvoje decu nego što se realizuje usvojenje. I kad pogledamo broj dece u socijalnoj zaštiti, kod nas se usvoji samo 1-2% dece koje uđe u sistem, a, na primjer, u Americi to je prešlo davno 15% i tako dalje. Ja sam jedan od tih stručnjaka koji se mnogo češće zalaže za taj oblik zaštite dece, jer to je kad dete ne može da živi u svojoj biološkoj porodici, to je najbolji sledeći mogući oblik zaštite, jer daje stabilnost detetu. Usvojitelji su pripremljeni, procenjeni, motivisani roditelji. Ja kad radim kao psihoterapeut i pomažem usvojiteljima oko njihove dece, meni su, da kažem, oni vrlo laki za rad. Zato što nemaju grižu savesti da su oni napravili problem. Dete ne liči na taštu, na svekrvu, razumete? Jasno. I onda uradimo procenu dece, kažem im šta treba da rade, oni ljudi primenjuju. I vrlo imamo dobrih, da kažemo, rezultata. Vrlo su laki kao roditelji za rad. Imate lično iskustvo, zato je divno što ste došli. Hvala vam puno, izvolite, sedite. Hvala. Jedna divna mlada žena koja ne krije da je usvojena, Petra Divac iz fondacije Divac, molim vas, jedan veliki aplauz. Što si lepa, ćao, dobrodošla, dušo moja. Koliko sine imaš godine, dušo, koliko imaš godine? Ja sve, izvini, govorim sine, navikla sam na ovu decu, što, i detetu sam govorim sine, oprosti, molim te. Ja imam 25. Dobro, sa koliko si usvojena? Koliko si imala godine? Sa 6 mjeseci. O, dobro, ti si baš bila beba. Dobro. I kada su ti roditelji saopštili da si usvojena? Pa sigurno sa jedno 3-4 godine, ja mislim da je tako otprilike bilo. I nisi to, mislim, ti nemaš nikakav s tim problem, koliko ja vidim iz tvog delovanja, iz toga što si pokrenula akciju vezanu upravo za usvojenje i one koji su usvojeni. Imala sam za vreme tinejdžerskih godina. Zezali su me u školi na temu toga, pogotovo što smo, što dolazim iz, da kažem, poznate porodice. Pa je velika stigma iza toga bila da su moji roditelji to uradili, da oni ispadnu što bolje u novinama, da to izgleda ne znam ni ja kako, da ću ja uvek biti crna ovca u porodici, da ja, Luka i Matija ne ličimo, nikad nećemo ličiti i tako u krug. Ali jo, Bože, ajde sine, sedi, molim te, dušo. Mnogo mi je drago da ste došli danas. Jer ajde ne pričamo o tim opštim, kako da kažem, podacima, mislim koga više i te statistike su već prevaziđena stvar. Mene zanimaju lična iskustva, jer zaista ovo što si ti sad rekla, ta stigma usvojenog deteta u našem društvu meni prosto i dalje neverovatna. Misliš da je lakše deci koje nisu iz poznatih porodica? Mislim da nema tu lakše, teže. Mm-hmm. Svi prolazimo stvarno slične situacije i projekat je to i pokazao. Ali mislim da meni jeste zato što, ne daj Bože da mi roditelji nisu rekli da sam usvojena, ja bi saznala verovatno iz medija. Tako da moji su od uvijek bili iskreni sa mnom i nikad to nisu gledali na loše, jer oni misle da je to jako, da kažem, human čin, što ja isto to mislim. I nekako mislim da svako nosi drugačiji teret, teret toga, i jednostavno mislim da mene novine prate sa tim, ali šta ću, i to je postalo normalno. Da ti kažem nešto, izuzetno je hrabro i divno što želiš o tome da govoriš, zato što sigurno i danas ima mnogo dece koje su usvojene, koje su krenule u školu, pa bi bilo lepo obratiti im se na ovaj način, ako ne njima, naravno njihovim roditeljima, da ih upute u to da kako da izdrže to. Šta bi rekla sada, evo, klincima koji su u tinejdžerskom periodu, kako sa time da se, mislim da se s time ne treba boriti, to je njihov život, oni žive, imaju regularno mamu i tatu, je li tako? Ali kako da reaguju u školi kada dožive takvu vrstu stigmatizacije?
Ja mislim da je najbitnije iz kuće da se pokaže da deca imaju oslonilac kući, da ja sam imala svoju braću, mamu i tatu, i oni su meni tad pitali jedno jako bitno pitanje, da li se osjećam drugačije u porodici, na što sam ja rekla pa ne, i oni su me pogledali kao da sam ja luda sa pet očiju i kao pa što onda plačeš, ne razumem. I tad su mi stavili malo u perspektivu, rekao realno što ja plačem stvarno. Tako da rekla bih da znaju da su im roditelji, i ako imaju braće i sestre, da su im podrška najveća koje mogu da traže, i sigurnost i sa kojom bi trebali da pričaju o svemu i svačemu od A do Š. A u školi ako se desi isto to, da se obrati roditeljima i da se edukuju na neki način druga deca na temu. Ja, na primjer, nisam imala problem da pričam o tome, svako je mogao da me pita što god je hteo, tako da sam mogla svoje društvo malo da edukujem o usvajanju. A što se tiče roditelja, to je već razredna školski psiholog i da kažem, nadležni za to. Divno, hvala ti puno Petra, mislim toliko je lepo što tome razgovaraš i što i Fondacija Divac, o tome ćemo kasnije da pričamo, upravo je jedan svoj, kako kažemo, ogranak posvetila usvojenju dece. Kako, šta radite vezano za to, ajde to nam ukratko reci, posle ćemo pričati malo više. Ja sam osnovala projekat, trenutno imamo dve grupe, jednu za roditelje usvojitelje i jednu za mlade, starijih od 18 godina, i to su grupe podrške. Svako priča svoje iskustvo, da li se taj dan nešto desilo, da li imaju ljubavne probleme, da li u društvu, da li u školi, da li neko na poslu, i gledamo da pružimo, da sam, ako sam ja nešto prošla što oni nisu, ili što jesu obratno, pa delimo iskustva. Svako iskustvo je validno iskustvo, tako da što ja kažem, podržavamo jedne druge, jer verovatno oni misle da su jedini, kao što sam ja mislila u tom trenutku da sam jedina u svom okruženju, pa pomažemo jedni drugima. Bravo. Bravo. Branka, počeli ste upravo sa tim. Zašto je, evo da krenemo tih tehnikalije, iz kog razloga je tako mali procenat realizacije usvojenja? To je kurs naše socijalne politike. Znači, vi imate preko 5000 dece na hraniteljstvu, a iz nekog razloga do 2005. godine usvajao se 1-2%, znači otprilike oko 200 usvojenja se zasnivalo u zemlji, a posle tog novog zakona, pa to je padalo i na 70 nešto i 100, pa do sad nismo, čini mi se, još dobacili taj broj od 200. Vidite, kad su rađene istraživanja dece koje su ušle u sistem, jer su multiproblemske porodice, i kad su se merili efekti, kad se dete vrati u tu porodicu, da u dom, na hraniteljstvo ili na usvojenje, nažalost, najgori rezultati su postizani i bili efekti kod one dece koje su vraćene u disfunkcionalne porodice, a najbolji kod dece na usvojenju. Drugo, što je to ekonomičan oblik zaštite, zato što država ne mora da izdvaja sredstva za to dete. Tako je, ne treba da plaća hraniteljski. Jeste, niti plaća dom i tako dalje. I tu je potrebno samo ovo što Petra i ja radimo, znači vodimo ove grupe za usvojitelje, za decu, znači potrebni su postadoptivni servisi, koje na kraju krajeva, znači tu je pionir Fondacija Divac, jer pravi prvi postadoptivni servis ovde, i koji na kraju dana mogu u nekom momentu da plaćaju i usvojitelje, u svakom slučaju plaćaju terapeutima individualne usluge i tako dalje. A da ne pričam da to daje detetu stabilnost i sigurnost. I mi imamo sa jedne strane ljude koji čeznu da vole dete, tako, a sa druge strane imamo dete koje čezne da bude voljeno. I da li je usvojenje, kako da kažemo, to je jednako dobar način da se postane roditelj, ali da li ima specifičnosti? Ima. Znači, posebno ako je dete imalo više promjena sredine, ako je imalo traumatična iskustva i tako dalje, kasniji uzrast usvojenja i ostalo, to sve naravno nosi određenu problematiku, ali
pored, da kažemo, te posebne problematike, mi tu imamo i klasična pitanja roditeljstva, imamo i pubertet i mislim, sve ono što je tipično za ostale roditelje. Tako je. Vi ste takođe usvojili devojčice. Sa koliko ste usvojili devojčicu? Koliko ona imala? Sa skoro 10 meseci. Činjenica da u Srbiji, čini mi se, najviše roditelja, odnosno ljudi koji se prijave za usvojenje, žele da usvoje bebe, je li tako? Koji su to, najblaže rečeno, izazovi sa kojima se susreću ljudi koji usvajaju decu koja su prešla 5., 6., 10. godinu, znači ušla u adolescenciju? Vidite, mislim da je to vrlo izazovno, da to za svako ko želi da usvoji decu, koji im je pun ljubavi, mora da ima strpljenja, onoliko, jer su to često deca koje su doživjela neke vrste traume u životu. Jeste, kad imamo znači više dece da se usvaju istovremeno, kad su kasniji uzrast, više promjena sredine, iskustva zlostavljanja i tako dalje, to sve prosto komplikuje. Tako da nije, kako da kažemo, u čemu je bazičan problem? Što deca kad je nepovoljan rani razvoj, mi to zovemo u struci razvojna trauma. Znači, naravno, život je traumatičan. Ceo, jel? Mi učimo kroz te traume i tako dalje i na kraju završavamo sa traumom smrti. Ali sa druge strane, kod ove dece je razvoj ometen traumom do traume. I to na nivou odnosa, relacija koje deca formiraju, kod njih stvara nepoverenje u svet odraslih. Znači, oni se boje da se oslone na druge ljude. Da se otvore, da imaju emociju prema odraslima. Jeste. Znači, oni, da kažemo, mi to zovemo i taj reaktivni poremećaj vezivanja. Znači, oni koji su trebali da vole i da paze dete, oni to nisu činili i čak su neki bili i zastrašujući. I zato dete je naučilo da mora da se stara samo o sebi. I onda u odnosima ta, da kažemo, višestruko namučena deca, oni se, anksiozni su ako ste vi suviše daleko od njih. Ali čim se suviše približite, to je opasno. Jer, aha, šta ako se ja prihvatim tvoju ljubav, oslonim se, a ti ćeš me, a moje iskustvo da su me svi izdali, i onda ja hoću da se ti tamo, tačno gde ja želim, i to je iznurujuće za usvojitelje, kao roditelje. Pazite, tu je postoji, naravno, najveći, svi pričamo o korporativnom burnoutu, a najveći je burnout kod roditelja, svih roditelja. Apsolutno se slažem, to je tačno. Pričamo upravo o totalnoj gubljenju živaca, najviše to kao ja što imam stres na poslu, ali žene koje ostaju same sa decom i to kad ih imaju još i više od dvoje, to je tek ozbiljan stres. I zato kad zapravo dobijemo takvo dete, a ovo je zahtevnije, može da ima više teškoće, posebno mogu da bude teški ti adaptivni periodi i svaki razvojna faza kod te, da kažemo, visoko traumatizovane dece je malo burnija nego kod običnog deteta. I ja praktično tu radim sa roditeljima, sa usvojiteljima, pomažem im da razumeju dete, pomažem im da ne ulete u taj burnout koji dovodi do onda da se oni povuku, da se osete kao neuspešni roditelji. I kroz to bolje razumevanje dece i roditelja ja poboljšavam njihovu konekciju, vezu, povezanost, ljubav, i onda iz te konekcije možemo da radimo korekciju, ne znam, ponašanja ovoga, onoga i tako. A bez povezivanja pravog sa detetom ne možemo da ga preoblikujemo. Da, slažem se. Petra, ti već sad imaš iskustvo u smislu tih, jel, radionica, konsultacija i tako dalje, pa već vidiš sa kakvim problemima dolaze i usvojitelji, a i deca koje su usvojena. S kakvim najčešće iskustvima i dilemama, da li se otvaraju ta deca na tim konsultacijama? Znaš, šta je to što njih u tom svemu najviše plaši? Da li to za uvek? Da li sam ja dovoljno dobar? Jer ja kapiram i mislim da negde najveći strah deteta je da bude ostavljen, jel tako? Da bude odbačen. Svest o tome da si ti odbačen kao beba
mislim, pitaću i tebe, evo, zanima me i to, da li si ti imala pitanje u glavi, Bože, šta sam ja učinila svojoj biološkoj majici da me se ona naprosto odrekla ili da me, ja ne znam konkretno šta je tvoj slučaj, ali je li to najčešće, najčešće pitanje? Baš me zanima sa čime dolaze, s kakvom vrstom problema dolaze deca koja su usvojena. Pa, iskreno sa raznim. Kad ja, naravno kad su tek počele radionice, niko nije kapirao ni kako će to da izgleda, ni slično, pa uvijek se trudim da pokrenem sa svojom pričom. Naravno da im pokažem, niste jedini, niste bez veze tu, ja sam tu, ja vas razumijem, ja vas čujem. Mislim da je najčešće pitanje poverenja. Da li što između nas u grupi, vidim da smo malo skeptični, ali ja ih razumem, novo je. Što između ljubavnih partnera, društva, pa čak učiteljica, nastavnik, može stvarno da dođe iz raznih aspekata. Što po meni je malo i jasnije. U grupi imamo ljude koji su usvojeni u starijem uzrastu i ja mislim da se kod njih to češće javlja jer si svesni si šta ti se dešava već sa 6, 7 pa i do 9 godina. Prethodno grozno, verovatno grozno iskustvo. Mislim, činjenica da si, pa, da nemaš, da si odbačen na bilo koji način, da si da nešta god daje, ali je jezik. Tako je, tako je. Tako da uglavnom su uspostavljanje veza, kako nekome reći da si usvojen ako neko ne zna. Ja lično to prepustim Branki da ona odgovori, pošto kao što smo na početku rekli, meni ljudi znaju iz novina da sam ja usvojena, stvarno retko je da me neko pita da li sam, da li istina ili što. Ja se nekad pitam kako da počnem temu sama, ali kako društvu da kaže da si usvojen? Opet moje društvo je znalo pre nego što me je upoznalo. A drugi pitaju, pa kako ja da kažem drugarici ili novom drugu ili novoj drugarici, kako da kažem da sam usvojen? Da li je to zapravo, evo sad ja vas pitam, znači evo stavljam se u ulogu neke klinke, da li je uopšte važno da li si ti usvojen ili nisi, ako mi se sviđaš kao osoba, kakve veze ima da li si usvojen? Je li to stvarno igra neku bitnu ulogu u njihovim godinama? Ja mislim da igra zato što je to kao da krijemo deo sebe. Kao da na neki način krijemo ili lažemo osobu preko puta sebe. Znam po meni, u Americi deca nisu znala i saznaju oni vremenom kad se sete da me pitaju, pa kako su Luka i Matija rođeni u Americi, ti nisi. I onda tu već malo povežu, pa kao čekaj, ajde da se vratimo na početak. Ja im kažem, oni kažu aha, eto sad mi je jasno, i onda i oni dobiju kao da imaju celu sliku o meni, a i meni bude, ja ništa ne krijem, nisam ja ni krila od početka, nego ne govorim to čim se ne kažem čao, ja sam Petra, ja sam usvojena. Tako je. Tako da ja mislim da je jako bitno da na početku ja podelim svoju priču, da oni čuju i da vide da sam ja od krvi od mesa. Šta je tačno tvoja priča? Kako im se otvoriš? Šta im tačno kažeš? Evo, sa kojom rečenicom počneš najčešće? Ja počnem sa dobrodošli, ja sam Petra Divac i ja sam usvojena. To je, ja mislim, najbitnija rečenica. Ja sam usvojena sa 6 mjeseci. Kako je tvoja životna priča? Ali znaš zašto je tvoja? Jel' si ikada uopšte potražila biološku majku? Nisam. Ja to nisam ni zatvorila za uvijek, ali trenutno, što ja kažem, pripadam gde ja sam. Nije mi se otvorila Pandorina kutija za to. Tako je. Ja mislim da jedan ogroman broj roditelja, usvojitelja imaju tu neku, ja ne znam, evo, stavljam, imam neke prijatelje koji imaju decu usvojeno i deca znaju da su usvojena. Ja mislim da oni najviše strepe od toga da će deca ne poželeti, prirodno je da požele da vide koji su im biološki roditelji, ali se boje toga šta će se desiti kada zaista upoznaju svoje biološke roditelje, jer su to najčešće, ne znam, mislim... Vidite, to je važan deo pripreme mladih sa kojima radimo, koji žele da tragaju za poreklom, da sa čim mogu da se suoče. Je li ih bitno podržati u tome? Evo, kada ste usvojitelj... Naravno, naravno. Je li bitno reći detetu, ili hoće, ili želiš, nema problema, ajde da pronađe. Jer, evo, ja kao usvojitelj, ja razumem da dete ne želi da me napusti. Ono samo želi da sazna o svom poreklu, integriše svoju životnu istoriju. I, e sad, deca često misle
da su to neki tamo divni ljudi. Tu ima jako puno idealizama, sad da vas ne gnjavim. Idealizuju osobu koja ne postoji u njihovom životu, to je... Jeste, vidite, kad na predškolskom uzrastu svi imamo jednu razvojnu fazu kad mislimo, naljutimo se na naše roditelje i kažemo, moj roditelj je neki car, kralj. Mislim, razumete, da. Pevač i tako. Međutim, kod ove dece taj fantazam zaista ostaje, jer ti ljudi zaista i postoje. I onda kad se spremaju i požele da čuju tu životnu priču, tu ima jako puno idealizama. I znate, onih priča, pa to su obično mlade majke koje je neko naterao, pa će ih jedva prigrliti kad dođu i tako. Međutim, mi smo radili rađeno jedno veliko istraživanje u Srbiji 2000. godine, gde se pokazalo da su te majke koje su dale decu u sistem zapravo u najboljem dobu za roditeljstvo. Većina njih, znači ima mladih majki, ali najveći... Ovo je 25, 26 plus. I nagore, jesli. Da su to dece koje, bože, porodice kojih potiču deca, obično imaju više dece. I to je jedna od njihovih karakteristika. I ovo je bilo kao jedno previše. Jeste, onda da su, da, ili, znate, nađem partnera, pa on novog, pa onda nema mesta za decu iz prethodnog života. Znate, pa se ona prepuste sistemu, a formira se nova porodica. A majke koje su stvarno to u stanju dobro. Da. Da ostavi svoje dete zbog veze sa novim partnerom. Jeste, sa kojim ima novu decu. I ovu decu prepusti sistemu. Tako da... Mislim, ako iskreno da vam kažem, ako progovorimo o mnogim pričama, zaista životnim, stvarnim, šta se... čujemo, ja zato je zaista važno da ljudi... Pa, zaista umeju da budu horor priče. Jer ono što je također, kažu inostrana ove studije, da preko 60% porodica koje je dalo decu u sistem su ranije bili poznati centru po raznim drugim osnovama, problemima, siromaštvo i tako kombinovani faktori. I zato praktično mi, kad razgovaramo sa mladima, kad radimo ovu suportativnu grupu, nas dve smo, tri u dva, jel, imamo usvojeno dete usvojitelja i stručnjaka. Da. Jeste. Tako da mi ih zapravo učimo da moraju biti oprezni, da je prva instanca da se prvo obrate Centru za socijalni rad, da porazgovaraju, da dobiju punu informaciju, pre toga treba dosta pripreme, posle toga treba dosta pripreme i to je jedan korak. Naravno, puna podrška usvojitelja, a kasnije idemo korak po korak, da li neki žele da upoznaju posle toga biološki roditelji, neki ne. Također mi u struci znamo da češće muška deca, pol je malo tu diskriminativan, oni češće potraže biološki roditelje nego devojčice. Stvarno? Da. Zašto? Vidiš što je interesantno. Pa to je, da kažemo, karakteristika je biološka pola. Možda neka ono potreba da znaju šta im je u genima, u ne znam, ili šta god. A vidite, pokazuju također istraživanja da najveću krizu mladi koji su bez roditeljskog staranja i koji su u alternativnoj porodici, hraniteljstvo, usvojenje, da imaju najveću tu neku krizu pri kraju 20. godine, kad i oni formiraju porodice. A, kada se završava adolescencija. I kada zapravo oni ulaze u partnerstva i kad imaju decu, postaju roditelji i tako, onda im potpuno dolazi do svesti zapravo šta je predstavljao taj čin. Znate, da ne žive sa biološkim roditeljima, ali... Kako pripremiti svoje usvojeno dete na to da može da se razočara, ozbiljno da se razočara kad upozna svoje biološko? Mislim da je to za roditelja, za usvojitelja roditelja, ne mogu reći usvojitelja, više to je glup, mislim, to je roditelj kao što sam i ja svoje ćerke. Kako pripremiti, mislim, svoje dete na to da sutra treba da upozna biološkog roditelja, da će možda ozbiljno da se razočara i da će to biti neko ko mu se ni malo neće svideti, ko će možda da okrene glavu od njega. Mislim, ta vrsta, jeste se slušali sa decom koja su doživjela strašno razočarenje? Da. I radila sam jako puno podršku i mladima na hraniteljstvu i usvojenju i tako dalje. To je pošten razgovor. Pošten razgovor kao sa odraslom osobom. I sad, ja kao roditelj, kad sam ja to mojoj devojčici pričala... Koliko ima vaša devojčica? 23 godine. O, bok, pa dobro, ona je velika isto devojka. Da, velika devojka. I onda je naravno to teža iz uloge roditelja, zato što na tom uzrastu niko neće sluša roditelje. Znam. I onda sam ja uputila mojoj koleginici,
koja je... Mislim, nema veze što ste vi stručnjak, kako vidi, molim te, tamo ne mogu ja to. Niko nije stručan u svojoj kući, u svojoj porodici. Slažem se. Ako mislite da ste sjajni roditelji, najbolji na svetu, sačekajte pubertete, onda vas čekam da vidim šta ćete mi reći. Mladi moraju da čuju iz usta drugih ljudi, jasno, jer i kad kažemo detetu lepsi, on će reći pa ti si mi roditelj, kao da, i tako ti nisi iskren. I meni je zaista tu pomogla koleginica iz tog matičnog centra odakle potiče moje dete i prihvatila i onako majčinski i zaista dugo razgovarala i tako dalje. Mislim, puno je hvala. Mislim, zaista vrlo, vrlo da kažemo, toplo i profesionalno. Ti, Petra, nisi zatvorila to poglavlje i dalje puštaš sebi na volju da vidiš da li ćeš ikad potražiti svoju biološku majku. Puštam. Najčešća pitanja... Je li imaš informaciju ko je osoba, zašto, kako i tako dalje se desilo to da više nisi deo njene priče? Pa, ja sam se 14-15 prvi put to pitanje... To su te godine, jao. Da. Dobro. Ja sam prvi put tad uputila pitanje mojim roditeljima. Mm-hmm. Šta su ti rekli? Sneška i Vlade. Tata je malo to teže podneo, u smislu tatino mezimče, kako ću ja sad... Jesi mezimica, jesi. Jesam. Najmlađa sam, još sam ćerka, tako da... Da, znam, pa to je protektivno stvar. Tako je. Dobro. On je više iz brige neke. On je rekao, ajde da razmislim, pa ću da ti kažem, jer... Prvo iz ovih razloga što ja pitam. Kako te pripremiti na razočarenje? Ta bol, verovatno, za roditelje je neverovatno. Da tebe gleda kako patiš. Pa, mislim i da je za roditelja... Samo iz te brige da nas ne boli, da mi ne prođemo nešto što je mnogo teško za nas, a pogotovo što je i za, što ja kažem, nemaju moji roditelji 10 usvojenih dece, imaju samo mene, pa i oni prvi put prolaze to. Mm-hmm. Moj tata je, to jest moji roditelji su, moja mama je naravno rekla, znaš Petra, mi smo uz tebe, nema šta da brineš, tu smo svaki korak, ako hoćeš da idemo sa tobom, može, ako nećeš, ne mora, ostavit ću te tu, otići ću negde, šta god. Dok je tata malo duže razmišljao, on je takav tip i on je meni rekao, ajde ovako, sedi tu. Sad on kaže, evo ja ću sve, samo ću da te pitan stvari, ti mi daj odgovore, kao da sekunde prolaze. Kaže, šta ćeš ako žele da te vide? Šta ćeš ako ne žele da te vide? Opet ne znam. Kaže, dobro, šta ako su neki ljudi što... Nije baš sjajna porodica, rekao, opet ne znam. Kaže on, šta ako danas žele da te vide, sutra ne žele da te vide? Jako dobro pitanje ti postavio, ne znam s kim se konsultuo, ali ti odlično pitanje postavio. Jeste, baš jeste. I on je meni tako hiljade i hiljade scenarija govorio. Da li hoćeš da uđem sa tobom, da li nećeš, hoćeš da istražimo porodicu pre nego što lično odeš da se vidiš sa njim. Ja ništa ne znam, ni ja nemam sad odgovore da mu dam. Tako da, baš što je Branka rekla, kaže, mora da se održi taj iskren razgovor, jer to nije mala stvar da se uradi. Ja sam sad znaš kako je teško biti iskren sa tinejdžerom? Verujem. Je li tako? Jaoj, Petra, znači, to biti iskren sa tinejdžerom, pa što kaže, ja nisam, mislim, imala sam kume i to, pa sve uputiš, idi sa kumom Jelenom popriči, mislim, prosto nekad je lakše da to prebaciš nekom drugom, jer si ti, ja sam previše emotivno involvirana u to, tako da mnogo teško biti s vama u tom periodu. Verujem. Čak i za gluplje stvari. Da. Usvojenje je ozbiljna stvar, ali zamisli tako neka, to je bre ozbiljna stvar, biti usvojen i sad sastavljaš sebi iz ta razna scenarija. Zaista mislim da je čovek, ono, nije spavao danima da bi došao do pitanja, a i do situacije da kaže, jao, šta ću ako se desi ovo. Naravno, moji su isto uvek meni govarali da me razumeju zašto se meni ta želja javila, da nikad nisu, nikad mi to ne bi ni zabranili ni slično, da je to moje puno pravo u životu, da ja uđem u potragu. Sa 14-15 to sam toliko želela da moji su mislili evo ode glavom kroz zid dok ne dobije to što hoću.
I rekao mi je tata, ajde sačekaj, ajde za godinu dana da ponovimo razgovor, da vidim da li ti imaš odgovore na, na tih hiljade i hiljade pitanja. Scenarija, da. Naravno, prođe godina, ja i dalje ne znam, i on kaže, ajmo još godinu. I ja tako, ajde, pusti mi pitanja, hoću ja to, i hoću, i hoću. Jesi probala ono da googlaš i istražuješ i te fore? Nisam, uopšte to nisam. Može tako, ne? Ne može, mislim, ja nisam imala ime tad, pogotovo što pre 18. usvojena osoba ne može da traži svoje biološke roditelje. Jel? Da. Zašto? To je već pitanje. Pa, zato što je prosto dete na tom uzrastu prosto je i nezrelo. Ja savjetujem i, i kasnije. Jer za, to, za te informacije je potrebno zaista jedna zrelost. To nije lako čuti. U suštini je pogrešno bi bilo da ju je pustio sa 14 godina po svaku cenu. Da, da se deca na hraniteljstvu treba da su u kontaktu sa svojim biološkim roditeljima i tako dalje. Tu postoji mogućnost. Ali ovdje ne postoji mogućnost. Ovo usvojenje je izjednačeno sa biološkim roditeljstvom. A naravno da jeste. I šta se na kraju desilo? I došli na kraju, smo do 18. 19. Eto 20. Da, moj 18. rođendan, kaže tata, ajde, hoćeš li? Ja rekao, pa neću, sad me ne interesuje. Sam me baš briga. Pa, on kaže, pa što sad? Ja rekao, pa eto, sad mogu, pa, ne, pa neću. Dobro, a kad nisam smela, tako je. Dobro. Ali moram ti kažem, nije baš istina da ne ličiš na njih dvoje. Ja mislim da deca s baš godinama, liči. Ja stvarno znam i Vladu i, ove, i Snešku, nije istina uopšte da ne ličiš na njih. Mislim, kako ti kažem, ja mislim da deca u nekom uzrastu počnu da biraju na koga će da liči. Jel, stvarno imam taj utis. Znate, ima jedna socijalna radnica u Engleskoj koja ima petoro dece usvojene i koja je pisala knjigu kako treba razgovarati s detetom da je usvojeno i tako dalje. I ona uvek u toj knjizi savjetuje roditeljima, a to je pomalo istina, to znaju profesionalci u socijalnoj zaštiti, da tu uvijek ima neki fatum. Ona kaže, uvedite metafiziku. Vas je Bog spojio kad pričate deci da ste ih usvojili. Zaista postoji neka sila koja je nama dala tu našu decu i očigledno sa nekim razlogom. Mm-hmm. Tako da, da kažem, nije to baš neka velika slučajnost. Ja kad pogledam moje dete, ta njena senzibilnost, ljubav prema životinjama i zapravo sve ono što karakteristično za mene. Čime se ona bavi? Ona trenutno radi. Šta radi? Šta je završala fakultet neki? Ne, nije završila fakultet, nije htjela da završava legitimna fakultet. Legitimna stvar, sve u redu. Legitimna stvar, znači nisam htjela da kvarim odnos sa detetom zato što u ovom momentu neće ništa studira, ali nećeš da studiraš, radi. I ona je uredna, radi. Tako je. Da, mislim, to sam ja svom detetu rekla, ne moraš uopšte da studiraš, važno je da si o sebi pri sebi i da u nekom trenutku se brineš samo o sebi, to da, je izuzetno. Da su odgovorni, vredni, da je dobra osoba, to je najvažnije. Jeste. I znate, to je generalno jedna moja ovako preporuka, ne samo za usvojitelje, generalno za sve roditelje. Vidite, mi kad dete raste, mi ga pripremamo za tu neku utakmicu života. Samo smo malo srećni dok ne uđemo u vrtić, školu, u te sisteme i tako. Kad dođe škola, onda svi padamo na teme i toliko brinemo i strahujemo, postajemo, radimo domaće zadatke sa našom decom, učitelji smo svoje dede, ni ja nisam isto. No. Hoću da kažem, ta briga za decu, taj strah šta će biti sa njima, ubija radost roditeljstva. Apsolutno se slažem, u strahu su velike oči i ljudi vrlo velike gluposti prave iz straha. Mislim da je to potpuno bez veze. A znate šta raste? Ono što se gleda. Tako jer je. Vidite, Jamie Oliver, on nijednu knjigu nije mogao da pročita, on je bio loš đak u školi, disleksičan je, da. Tako je. Mislim da su u njemu roditelji gledali nekoga koji je neuspešan u školi. On bi sad bio narkoman, bio bi alkoholičar. Razumete? Ali podržavamo kod deteta ono što je dobro i imamo jednu veru i provodimo rasterećeno sa detetom neko vreme svaki dan. Dakle, gledamo sa radošću. Drago mi je što si moj, ajde pričamo nešto. Znači, a ne... Ja sad imam situaciju da ćerka je u fazonu moje. Ajde pričamo, mama. Ja sam u... Mislim, to je moja velika radost, moram da priznam. Jesi ti bliska sa mamom? Ja sam bliska sa oba roditelja. Da, mislim, ove ženske priče, znaš to. Jesam. Drugačije pričaš vjerojatno s tatom, a drugačije s mamom.
Tata je za jedne stvari, a mama je za druge stvari. Jeste, ali moram da priznam, malo šaram teme između oba roditelja. Da, nekad mama iz tolike brige, pa šta, pa kako, pa milion pitanja. Pa znamo mi da bude. I onda ja kažem, tata, treba mi pomoć u kraćim pitanjima. I onda se njemu obeti. Tata ishendluje mamu, da. Tako i moj muž isto ishendluje mene. Mislim, ja imam situaciju da je moje dete je moje biološko, ali njen biološki otac nije, nažalost, u priči njegovim izborom, i da ja sam u braku, evo, skoro 10 godina i 13 godina, živi sa čovekom koji je moj izbor i koje, mislim, ona je njemu jedino njegovo dete i on apsolutno nju smatra svojom ćerkom. I nekad sam čak bila ljubomorna na njihov odnos, znaš, to ja sam i kao mama, ona bi trebala sa mnom da bude najbliskija, a često se dešavalo baš u tom periodu kad je bila u tom najosjetljivijem, najgorem pubertetu, kad prevrće očima i lupa vratima, da bliskija bila sa njim i da je lakše nalazila zajednički jezik. Jesi ti imala tu fazu? Jesam i to zato što me tata pusti i on kaže, aj, prevrni očima, reci šta hoćeš, nije bitno, a moja majka ne prevrći očima, nerviraš me više i onda sam ja... Jo, kad te tresem, kad ti prevrnem te oči, a? Da. Zašto je ta procedura, čini mi se da je procedura usvajanja u Srbiji, da su te provere su vrlo detaljne, je li tako? Pazite, u jednom delu... Koliko traje? Ja sam čula da je starosna godina 45. Do 45. možete usvojiti dete, da preko toga kad imate više... Možete i posle, ali je onda dete starijeg uzrasta. Postoji ta starosna granica između usvojitelja i deteta, koja ne sme da bude veća, mislim, od 42. U delu dokumentacije vi vrlo kad se prijavljujete da budete usvojitelj, morate da izvadite potvrdu i kad ste rođeni i da niste usvojani i državljanstvo i mislite gomila papira i u tom smislu... Da niste kažnjavani, da. Jeste, mislim baš vrlo, da kažemo, detaljno. E sad, kreće zatim selekcija i priprema usvojitelja, koja, nažalost, u državi Srbije nije uniformisana. Znate, šta to znači? Pa to znači, na primjer, da vi ako živite u Beogradu i u jedno vreme je gradski centar radio onako temeljitiju pripremu usvojitelja, vi ćete dobiti tu, da kažemo, uslugu pripreme dobru, ali na primjer ako ste u nekom malom gradu toga nema i tako. Drugo što... Zapravo mi nemamo dovoljno socijalnih radnika, ljudi koji su stručni za to. Slušajte, mi imamo mali sistem. Znači, vidite šta se desilo, ratovi, krize, a mi imamo sistem kao pre 50-60 godina. Da. I centar ne može da postigne. Znači, to je mala grupa ljudi koja nema backup servise. Mi, na primjer, imamo zlostavljano je dete, ispituje se da li je otac ili majka, da li su sigurni po dete, jel? Ili nisu, vi nemate jednu kuću koja radi ta veštačenja, nego to su pojedinačne veštacije. Vi nemate postadoptivni servis. Vi nemate kad dete ima problem u ponašanju. Jer, vidite, kod, na primjer, probleme u ponašanju oni nastaju s 2 godine i najviše deo tih problema i oni su, da kažemo, u budućnosti onda mogu da daju i celo životni tok delikvencije. I tu mora da se radi do 7-8 godine s detetom i porodicom. Mi nemamo takav servis. Ne može. I naročito nešto kažu na račun države, nego sve, ako i hoćeš to nešto moraš da platiš iz svog džepa, to je danas vrlo... Mislim, skupo je to za roditelje, da se ne lažemo. Jeste, i oni koji imaju u stvari najpotrebnije, to nije dostupno jer nemaju novac. I to, mislim, nepravedno i onda se zato suočavamo svojim... Koji su uslovi potrebni da bi usvojitelj bio prihvaćen za usvojitelje u zemlji Srbiji? Pazite, potrebno je da on ima, da kažemo, adekvatne roditeljske kompetencije. Kako se to procenjuje? Pošto ja ne mislim da svi ljudi koji su roditelji imaju svoju decu, imaju roditeljske kompetencije, a deca su, žive sa njima u porodicama. Odmah da se razumemo. Pa zar nije tako? Čini mi se da usvojitelji su, kako bih rekla, podobniji roditelji nego ogroman broj onih koji imaju svoju decu, a zapravo uopšte nemaju kapacitet da budu roditelji. Shvatate što hoću da... Razumem vas potpuno. Vidite, mi smo tu u jednom paradoksu da, na primjer, pripreme za hraniteljstvo su mnogo opsežnije. Onda hranitelji na 2 godine im se ta licenca... produžava. Da, znači oni imaju u međuvremenu stalnu edukaciju i tako dalje. Vidite, taj procedura pripreme usvojitelja nije uniforma. Mi smo 2000. godine, 2001. je krenuo
neki reformski projekat da se zapravo pokrenu ti procesi i ja sam bila u toj grupi za usvojenje i mi smo tu definisali nekih par tema. Šta treba da se, o čemu treba da se govori sa usvojiteljem, ali kao projektni dokument koji je trebalo dalje da se razvija u jednu ozbiljnu, da kažemo, procenu i pripremu. Jer vi tokom pripreme usvojitelja treba da ih i, da vršite i procenu, selekciju. Jer nećete svim ljudima, da kažemo, omogućiti da budu, da kažemo, jel podoban usvojitelji ovaj potencijal. Šta je to podoban? Ok, prošli smo. Ne, nema tu, tu je, moja draga, tu smo na tankom terenu. Naprimjer, po Pride programu, da sam ja tu master Pride trener, tu imate tačno 5 kompetencija koje se procenjuje. Dobro, šta je to? Pa to vam je zaštita fizičkog bića deteta, to vam je obezbeđivanje bezbednosti, sigurnosti, emocionalne topline, to vam je održavanje, da kažemo, i negovanje veze deteta sa biološkom porodicom, kompetencija 5, timski rad i tako. I vi tačno imate, na primjer, po tom Pride programu tačno da se procenjuje. Vi sad, njih testirate, oni vam daju odgovore na neka pitanja, tako vidite, radite? Rade se radionice. Dobro. Znači mi imamo taj Pride program koji je ušao u Srbiju za hranitelje, imamo ovaj program za domaći. I onda neko radi tu kombinaciju, neko jedan, neko drugi. I u svakom slučaju kroz jedan i kroz drugi program vi imate radionice, vi imate sveske, vi imate radni materijal. Mm-hmm. Znači ja uvek se, na primjer, u Pride programu radi genogram. To je deo jedna tehnika iz porodične terapije gde se prate transgeneracijski modeli ponašanja kroz porodicu. I ja kad radim sa roditeljima, znači kad radim terapiju i kad pomažem mojim malim pacijentima i porodičicama, ja uvek to radim. Znači ja moram da vidim koji je roditeljski stil ide kroz porodicu. Vi imate u porodici, na nekoj porodici se transgeneracijski prenosi zlostavljanje neke vrste. U nekoj se prenosi ovo, mislim, sve porodice imaju svoje teme i to je jako značajno da se uradi. Naprimjer, to se u Pride programu radi. I onda se na kraju, kroz sve to, na primjer za hraniteljstvo, treba da izbegavamo, na primjer, hranitelje koji su i sami surovo zlostavljani. Dobro. Ali pomalo se izbegavaju oni koji su suviše naivni, znate, koji prosto ne... Koji će da preveslaju deca kako hoće. Da, koji nemaju nekad tako životno iskustva. Znači, i tačno se otprilike zna. Sad, po čemu se, naravno da ljudi u centrima socijalni rad, kolege, oni pokušaju da urade najbolje kada biraju usvojitelje. Ali ja mislim da ti kriterijumi upravo zbog nije uniformna ta obuka, zna se šta je dokumentacija. Ne postoji test, pa ako si rekao da nema tačnog odgovora, što bi rekli. Jeste. Tu, znači, ima nekih varijacija. Ali i pored toga možemo da zaključimo da su usvojitelji, na primjer, sa kojima ja radim, oni su saradljivi, oni su motivisani, oni su jako dobri, znači kad radim, pomažem detetu, ja pomažem njima i učim njih da pomognu detetu. I oni su jako dobri u primjeni svega što se dogovorimo i tako. Znači, ipak... Ja vam da kažem nešto, Branka. Ti testovi, uopšte ne bi bilo loše svako da uradi. Ne samo što hoće da usvoji decu, nego hoće da rađa svoju decu, ne bi uopšte bilo loše da ode, da se malo obrazuje o tome i da vidimo da li ima svih tih 5 osobina da može uopšte da postane roditelj. Ja zaista to mislim. Zaista to mislim, imate ali, tolike porodice koje, kako da vam kažem, žive deca svojim biološkim roditeljima. Ali možda to nije, da kažemo, sa stanovišta etike u redu, ali možemo da radimo nešto drugo. Šta možemo da radimo? Možemo, na primjer, kad nam se pojave trudnice, dobro, da pored vežbi disanja, tako ja bi jako rado, na primjer, sa njima radila tu pripremu za roditeljstvo. Bravo! To je fenomenalna ideja. Jel postoji to uopšte u Srbiji? Ne znam. Kažem vam, servisi su nam tanki da ne mogu biti tanji. Onda... Gdje je poslovne? Vidite, dakle, vidiš, mogla bi tako nešto da smisli. Zatim, kad dete uđe u porodicu, dobro, tu je jako važno da se pomogne, da se stvara veza između deteta i majke. Tako to je. Imamo, na primjer, u Holandiji baš postoji program za usvojitelje gde čim dete uđe u porodicu, oni odmah rade na uspostavljanju te veze. Ali mi to treba da radimo i u biološkoj porodici. Apsolutno. Na primjer, ja kod u biološkoj porodici da imam te teške obrasce koji se prenose kroz generacije,
onda majka kad dobije svoje dete, ona je često izbezumljena. Ako, znate, volimo koliko smo i sami voljeni. Okay. I ako nemamo neka dobra iskustva, onda je jako teško roditeljstvo. I tu treba intervenisati. Jer sa malim intervencijama, na niskim uzrastima, da, mi postižemo puno. A kad posle dođemo u adolescenciju, i ono što je, da kažem, što je najtužnije, ja kroz rad sa ljudima i porodičicama vidim da kad majka ne uspostavi sa svojim detetom odnos na ranom uzrastu, verujte, ta veza nikada ne valja. Tako da ima majku koja ima dvoje, troje dece, a ona ima samo jedno dete. Ona je majka uspela da to urodi samo sa jednim detetom. A jao, oj dobro. Da. Dakle, to je matematika duše i to veoma komplikovan. Jeste. Petra, imaš 25 godina. Razmišljaš o tome, majčinstvu, o tome da ćeš biti jednog dana roditelj? Je li imaš želju da budeš roditelj? Imam. Imam želju i da budem i, i da imam biološko djecu i da usvojim. Pitaću te posle nešto. Idemo na reklame pa se vraćam na nas. Pet godina već je ozbiljna devojka. Mene mama rodila sa 20,5, čoveče, to je. Zamisli kako ti, sad ja zamišljam sebe sa 20,5, nisam znala, da, mislila sam da sve što, kako ono kažu, sve što leti da se jede. Ali ti si već sad ozbiljna devojka, 25 godina. Koliko bi volela da imaš dece, koliko članova porodice, pod broj 1 i pod broj 2, jel bi usvojila dete? Ja, pošto nas je troje, ja sam uvek govorila ili ću dvoje ili ću četvoro, kad sam bila mlađa, jer sam gledala kako se Luka, Matija i ja svađamo i uvek jedan ispašta, jer se uvek dvoje tu... Ovako bolje da dvoje ispašta, da imam da i da su par. Tako, ili jedno protiv drugog, ili je dvoje protiv drugo dvoje. Usvojila bi, naravno. Bi. Zato što ja smatram da je moje usvajanje jako, jako srećna priča. Moja mama je uvek mene učila da budem i zahvalna što sam usvojena i što sam tu sa njima. Mislim, to su mi porodice. Ti si potpuno rasla kao, mislim, normalan, kako da kažem, to kad pričamo o usvajanju, ovo je divno pričati, ali ja kapiram da si ti potpuno imala normalan tretman u svojoj porodici, kao što su imali Luka i Mateja, da to... Jedino što si devojčica, pa je tata malo bio slabiji na tebe, pa si bila zaštićenija, ali kontam da si ti isto imala obaveze kao i tvoje braće. Jesam, sve iste lekcije sam dobijala, samo, naravno, par godina kasnije kao najmlađa. Koliko su stariji oni od tebe? Luka je stariji 7 godina, Matija 4. Jel on ima porodicu? Nema niko od nas. Igram, pevam, zlo ne mislim, a momak je. Tako, malo. Mlad momak, dobro. I to, moja mama je uvek nervirala, kaže, Petra, videla si šta je Luka prošao, šta je Matija prošao, što sama nisi naučila do sad, nego moram da se ponavljam, rekao, mama, ja sam neko ko mora na svojoj koži da oseti i to je naša interna šala, ona me uvek zeza, kaže, što moraš stvari dužim putem, rekao, da proverim sama da li je to. Dobro, pa ali vidi, tako moramo svi, mi roditelji se stalno trudimo da vas nešto uputimo, ali ja sam svesna toga i to sam rekla i svom detetu, sine, sve u redu, udarit ćeš svojom glavom 100 puta, važno da ti ostane ova lekcija makar... pa dobro, rekla si mi 100 puta, ma 1000 puta ću isto da ti kažem da ti se provrti taj film kad lupiš zbog toga u zid, da znaš šta te čeka i kako da se vadiš. Mislim, da zato smo, mi smo roditelji užasno dosadni, jesmo dosadni smo, brate, sa svojim lekcijama životnim onoliko. Pa, složila bih. U redu da se složiš, ja sam toga svesna. Što bi rekla moja majka, jako mi demara iz svatova, videću tebe kad rodiš svoje, kako će... Ali znate šta, ja sa nekako to pričamo i sad, Petra govori usvojiteljima iz perspektive, mislim, i pomaže im u stvari da protumače ponašanje svoje dece, posebno tinejdžera, ali mi moramo da menjamo roditeljski stil kako dete raste, pa ne možemo biti roditelji deteta isti kad je ovoliko... Ja sam sad u sferi visoke diplomatije. Znate, kažem i hvala i izvini i tako dalje. Znači, kao dobra tetka, dobar ujak, koji ti nikad ne kažu glupačo sedi, nego fino, taktično, onda usta imamo, jezik nemamo, jer ako nam dete nešto kaže, mi kažemo, stvarno, ono će prestati da priča. Pera je pušio u WC-u, ja kažem, užas, ona staje. A jer ako ćutimo i kažemo, aha, pa dobro, to se eksperimentiše i tako, onda ćemo mirnim tonom tim da čujemo do kraja
i da je i ona probala da puši i tako dalje. Razumete? Onda sve čujemo. A ako smo u strahu, u strepnji, u brizi, pa onda, stvarno, i tako... Od svega pravimo dramu. Jeste. I ja sam to ja kažem moje ćerke, jel vidiš sad kako sam se ja promenila? Vidiš kako se trudim? A onda mi kaže, da, mama, ta reč trudiš se je jako tačna. Trudim se, a samo se trudim. Još uvijek sam na tom putu. Ne. Ja sam primetila da moje dete najviše voli da priča sa mnom dok se vozimo u kolima. Da. Tada ima neka magija u tom automobilu i ona tada kada smo u kolima nekako, valjda zato što sam ja skoncentrisana na vožnju. Baš to, upravo ovo. Znači nemamo reakciju, jer kad imamo tu punativnu reakciju, i šta je bilo i šta ćeš ti da radiš i to, i onda zaustavimo dete. Ovako smo zaokupljeni. Oni zapravo žele da nam kažu. Jeste. I zato moramo zaista da budemo pažljivi slušaoci i ja nekad, jer vidite šta je logika u tome? Pažljivo slušamo. I onda, kada dete kaže, hoću ovo da uradim, a onda mi kažemo, slušaj sine, ako odlučiš, kad god je to bezbedno, naravno, ako uradiš tako i tako, te i te su posljedice, ako to i to, kako ti hoćeš, te i te su posljedice, a ti odluči. I onda se povučemo. I onda dete će, kad vidi da uvek bolje prođe, kad nas posluša, onda će ono polako početi da sluša. A ako smo tu grubi, evo što je baš Petra objašnjavala sad u subotu, znači ako insistiramo, ako vršimo suviše veliki pritisak i tako, dete će se zatvoriti. To nešto isto kao i sa muškarcima, ja da vam kažem. Vrlo je slično s decom i s muškarcima. Čim se ućutim, sve može i mislim onda se on otvori, a čim ja krenem da pričam i da on se povuče. Dobro, znači to je slična taktika. Petra, kako mogu deca i roditelji koji su usvojitelji ili bi želeli ili su u procesu za usvojenje, gde bi mogli da vam se obrate, kada su vaše radionice, gde se održavaju, kako da vas kontaktiraju? Trenutno smo u punom kapacitetu u obe grupe, tako da prijave su nam zatvorene trenutno. A morat ćete da otvorite li toga još, da ti ja kažem. Znam i verujem i jedva čekam. Da, jako mi je veliko zadovoljstvo što sam mogla da pružim ovako naravno sa Brankom i što me ovako... velika tema što me je ispojila sa Brankom, moram da kažem. Divna žena i iz ugla roditelja ume meni da objasni što moji roditelji nešto razmišljaju, što me čačkaju i ostalo. Tako da ajde što sam o sebi naučila, nego sam i o svojim roditeljima naučila. Grupe traju do juna. 6 mjeseci su grupe, 2 puta mesečno se sastajemo. Za mlade je online grupa da bi mogli iz okoline Srbije da nam se javljaju, kao što su se javili, što mi je mnogo drago. A za roditelje je uživo. Mislim da je za roditelje još uvijek jako bitno da vidi uživo, da su jeste, drugi tu. Mi smo ta generacija, nemaj mi to preko ekrana, daj bre reci mi ovako, to ja tebe kad vidim, onda znam da je to. Znaš, mi smo malo dinosaurus, izvine, to ti je tako, nema tu. Kada bi se sada... evo, obraćaš se sad nekim ljudima koji se razmišljaju da li da usvajaju ili ne, i mislim da je ova procedura toliko komplikovana, često bolna za ljude koji žele da usvajaju decu, ima mnogo njih koji odustanu na pola, jer su fuzono, brate, hoćete li više da prestanete, šta bi rekla, zašto je važno da ostanu dosledni i zašto je bitno usvajati decu? Ja mislim da roditelji koji stvarno imaju tu veliku želju da usvoje, da oni nikad neće odustati. Koliko god teško bilo, da li na pola puta, na prvom koraku, što je Branka rekla, i ta dokumentacija, milion papira, znam po sebi kad nešto treba da idem da uradim, papira mi je glave. Mogu tek da zamislim kako je za roditelja. Mislim da je jako bitno da se ne odustaje. Deca, ja verujem da roditelji imaju toliko ljubavi da daju, a mi deca toliko da primimo, tako da mislim da samo trebaju da guraju napred. Mislim da je usvajanje jako human čin, da je tu, za tu ljubav ne postoji granica. Mala anegdota, baš moja mama kaže joj Petra, ja je nešto pitala za moje usvajanje, kaže joj Petra, ja kad sam rodila Luku, kaže, mislila sam, pa evo, volim ga sa svim što imam, kaže, ostala sam trudna s Matijom, pa kako ću sad ovo da volim ko ovo prvo, da. I kaže, i onda sad trebam da volim
dete koje biološki nije moje. I kaže ona, pa kako ću sad i to? Kaže, gotovo, bilo je samo dovoljno da te vidim i ja sam znala da je to to. Ove, što Branka kaže, Bog nas spaja, ja stvarno verujem u to, ali mislim da niko ne treba da odustane i da usvajanje može da bude jako, jako lepo uz pravu pripremu što mi i nudimo u usvojiteljima. Ovaj, naravno imat ćemo svoje prepreke kao što svaki tinejdžer ima, samo su naša pitanja malo drugačija. Da, vaše pitanje su malo izazovnija, da. Šta biste vi poručili, Branka, sistemu pre svega? Da olakša, ali kako da prosto ubrza i da poveća broj usvojenja u toku godine? Da, vidite, priprema, ja bi napravila jednu uniformniju pripremu, napravila bi, znači, podržala bi ovaj post-adoptivni servis koji fondacija radi i proširila sa uslugama. Mm-hmm. Napravila bi uslugu za ovu decu koja žele da se informiše o svom poreklu, poseban registar, posebna psihoterapijska podrška dok dete kroz to prolazi, usvojitelj i tako dalje. Zatim bi menjala kurs socijalne politike u smislu toga da zapravo se pažlji, znači da jedna podrška biološkoj porodici. Jer velika je to muka dati dete u sistem i tako dalje. To su porodice sa puno problema. Znači moramo da imamo dobre servise za biološku porodicu i to ne centra socijalni rad, nego backup ozbiljne servise. A onda ako vidimo da se taj roditelj ne može osposobiti za roditeljstvo adekvatno, onda brzo decu da usmeravamo ka sledećem najboljem rešenju kad god je to moguće koristiti institut usvojenja, jer to daje sigurnost i stabilnost detetu za ceo život, pa onda ići na druge i onda automatski ja ću izgurati tu proceduru ako zapravo je više dece raspoloženo za usvojenje ako ja mogu da usvojim dete. I onda ovako je u stvari ovo za mnoge porodice čekanje. I one porodice koje su, da kažemo, manje izbirljive, znači odlučuju se i za izazovniju decu, oni naravno dobijaju. Čak i pojedinci dobiju ako ja radim sa dve samohrane usvojiteljice, na primjer. Devojke, ja ću vam se od srca zahvaliti na današnjem gostovanju. Toliko ste detaljnih informacija dale i toliko ste približile svima nama jednu iz ličnog ugla svoje priče. Mislim da je to izuzetno važno, jer je činjenica da ustanovama gde su deca bez roditeljskog staranja ima ogroman broj dece i malog, mislim baš male i većeg uzrasta, i činjenice da niko ne razmišlja o tome da ta deca posle 18. godine budu prepuštena samima sebi. Prema tome, odlučujte se ako imate mogućnosti na usvojenje. Devojke, hvala vam puno, pozdrav puno mamu i tatu i braću, mnogo mi je drago da si bila, toliko je bilo lako dogovoriti se s vama za ovu emisiju, ljubim vas i volim i hvala još jednom na to. Hvala vam. Vidimo se sutra u istom terminu, 13:00 K1, gasi, gotovo. Mi smo K1 televizija, gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.